mocno mi gledati otišao, znaš. Cimno te da ga zoveš, nemoj da ga zoveš, čute. Nešto htio bih da vas pozdravim, imali smo dva druga dana i nadam se da imamo dovoljno koncentracije da završimo i prijedemo ovaj seminar na kraju. Želim ponovno da vas pozdravim i da kažem da mi neobično drago da sam tu. Tema današnjeg predavanja je odbrana. Popularna tema je uvek tema koja se okreće mi kao treneri i tema koja nije bila baš sad pričao smo o tenisu, baš nešto odnoštveni da rade odbrana. Šalim se, vrlo je bitno u nekoj odnosu, radimo sa mladim, pametnim, ambicioznim igračima i vrlo je bitno da prepoznaju jasan motiv i kada nešto radiš, ako nemaš jasno definisan motiv, uvijek imaš problem, bilo čini se da spavim. Svako od nas u trenerskom poslu, igrači, bilo kom segmentu života, priroda, ljudska priroda je da želimo da dominiramo, da osjećaj da pobedeš utakmicu, da staneš na postolje, da podigneš pehar i da dominiraš je nešto najlepše. Mladom igraču treba objasniti zašto mora da prođe kroz žrtvu, da bi jednog trenutka došao do dominacije. Znači, taj osjećaj da dominiraš je vrlo lep i, kažem, odnosno sa mladim ljudima je vrlo, vrlo bitno da kao trener, kao učitelj, preneseš to jednostavnu ideju da igrati odbranu nije lako i sigurno biti u stavu i proći kroz sve vežbe i drilove i tako dalje. Međutim, te osjećaj kad počneš da dominiraš, kad imaš dominaciju, odnosno protivnika je najljepši osjećaj. I posle toga počinju, kad rezultati dolaze, oni počinju da veruju u to. Mislim da je ključ uspeha za svakog trenera vezan s odbranom na definiciji filozofiju koja je prilagođena tebi kao treneru i kao ličnosti. Nema pogrešnog odgovora, vidimo i sami da lepota ovog posla je kreativnost. Ti nosiš sebe i ono što jesi u kreativnom životu i tvoja ličnost se reflektuje na tvoj tim. Mislim da je vrlo bitno da definišeš svoju filozofiju i da budeš uporan u toj filozofiji i dosledan njoj. Jedna anegdota vezana za Larry Browna, 2004. kad smo osvojili titulu, prvi sastanak sljedeće godine, sedimo na sastanak stručnog štaba, Larry nas pita šta hoćete da igramo, odbrana naša. Mi se smemo, kažemo, pa kao što mi smo prošle godine pobedili, treba se timu i prilagođavaju nama, ali hoću da kažem, njegova samopouzdanje kao trener i prepotencija da na neki način, da nije samo bitno šta radiš, nego kako radiš i da dovedeš svoje igrače do pozicije da ti daju maksimum je vrlo bitno, a to je snaga Larry Browna. Pričali smo o tome i slažem se sa trenerima i sve se više govori u ligi gde odakle dolazim je da je igrati snažno i biti takmičar i je talenat za ovaj posao. Mi obično govorimo o visini, raspon ruku, o skočnosti, o preciznosti, o agilnosti i ostalim stvarima što je apsolutno deo talenta. Međutim, imati takmičara u ekipi, igrača koji je spreman da zarati, da se bori, je fenomenalno i svaki tim treba tog igrača. Tako da, kažem, igrati i imati igrača koji je takmičar je talenat i taj talenat treba prepoznati. Mislim da je vrlo bitno da se formira dobra baza i danas ćemo napraviti neku selekciju i izbor vežbe koje ja koristim, koje kasnije, u zavisnosti od dela sezone, kombinujem, znači, u zavisnosti kažem, koji je deo sezone, u zavisnosti od nedeljnog ciklusa i tako dalje, ali da ćemo jedan izbor i malo širi dijapazon nekih vežbi, kroz neke segmente i analitički, sintetički, kasnije do 5x5, koje koristim sa svojim timom. Kada imaš dobre fundamente, kada tvoj igrač zna koji su bazični osnovni principi, vrlo je lakše i kasnije da se menja odbrana i da se koriguju ti detalji. Mislim da je vrlo bitno da kao trener razumeš da postoji balans između, kažemo, produktivnosti i problema. Svaki igrač koji igra za tvoj tim donosi određenu produktivnost.
Timo Smagonsi, nešto juče smo pričali o Steve Nashu, koji je dominantan napadač i čini svakog igrača na terenu bolje. I to je njegova prednost, pričali smo napadu. Danas je Steve Nash, moj dragi prijatelj, je naš, je moj primer igrača, lošeg odbrbenog igrača. Imali smo dosta problema sa Steve-om, pogotovo vremenašnjim Steve-om, on je u 35, 36, 37, vrlo je bio loš u jednom odbrani. Mi smo morali da nađemo način da ga sakrijemo. Međutim, njegova i dalje produktivnost je bila toliko velika da smo na jednoj strani da smo morali da jednostavno se bavimo njegovim problemima. I vi to morate da prepoznate i naravno kao pametni treneri ovaj mora da postoji balans. Mislim da suština odbrane i pobjede na jednoj utakmici je pre svega da ostvariš i da igraš utakmicu onako kako treniraš. To je da držiš svoj tim jednostavno u zoni komfora. Pokušavaš protivnika da odvedeš ispred zone komfora. I mislim da to zvuči jednostavno, u meni to je suština. Znači, utakmica, ako liči na tebe, na tvoj tim, imaš dobru šansu da pobediš. Ponovo se vraća Maccabi Real, vjerojatno talentovaniji tim. Maccabi promenom odbrane, nekom mečom zonom, nekim prilaskom, usporavanjem i tako dalje, ne dozvoljava Realu da igra od pršava, da igra način kako vjerojatno trenira i kako igra cijela sezone. I dovodi Maccabi sebi u situaciju da može dobiti utakmicu kao što se i desilo. Mislim da treba budemo fleksibilni kao treneri. Pričali smo da, odnosno pomenuo sam da je vrlo bitno da definišete svoju filozofiju i način kako branite određene stvari, kako znači, pokrivate svoje određene segmente u odbrani, ali moramo da budemo fleksibilni, moramo, ja kažem, polazim od sebe, ipak moramo, posvećujemo toliko pažnje, skalu da ne možemo biti ignorantni i da se ne oslanjamo na skauti. Moramo da nađemo neki balans, mi smo upravo ove godine u Cavalier smo imali problem, jer smo se mnogo bavili skautingom i problem koji smo imali da smo gubili identitet i problem koji imate u odnosu sa igračima, da igrač prestaje da ti veruje i veruje tvoje vodstvo kao trener, da znaš da radiš i učinješ da se mnogo prilagođaš kao treneru. Mislim da ostaješ u svojoj filozofiji, u svom načinu razmišljenja, a s druge strane da budeš fleksibilan, znači da ne budeš zadovoljan i da ne budeš jednostavno ignorantan u odnosu na skautu koji se prezentuje. Pričam sa kolegama juče vezano za vaše lige koje igrate ovde i ovde se igra NBA, imate dve, tri utakmice nedelje. To je ogroman i napor, znači za sezona počinje rano, krećete kraj jula, početak augusta, igrate sve do kraja juna. Mislim da racionalizacija korišćenja energije je krucijalna. Vrlo bitno savremeni košarci. Mislim da je vrlo bitno da prepoznate ono što je manje ili više važno. Racionalna potrošnja energije, kažem, je vrlo, vrlo bitna da se što manje potrošnje energije na treningu imate, znači, optimalno potrošnje za maksimalnu neku performansu vašeg tima, mislim da je to ključno. To znači da skraćenjem treninga, sigurno pojednostavljivanjem stvari, dovodite tim i racionalno potrošnjem energije na treningu, dovodite tim u optimalnu poziciju da može da igra utakmice, da sačuva jednostavno i noge i energiju za utakmice koje se broje. Vi želite da trenirate i da imate dobar trening, ali broje se utakmice. Čuvajte tim i energiju za utakmice koje se broje, kažem. Ono što je takođe bitno, ja to zovem Dr. Jekyll i Mr. Hyde, imate podeljen tim. Dobar tim je obično miks između, bez obzira da ste mladi ili veteranski tim, imate miks starijih i mladih igrača. I ono što se nama dešavalo da recimo i u Phoenixu i Detroitu, da smo imali Steve Nasha koji ima 36-37 godina, Greg Hill iste godine i slovenski igrači sa odnosno, znači, Greg Hill je bio sigurno broj jedan najbolji igrač za trening koga sam ikada trenirao, znači profesionalno, s odnos prema radu. Međutim, Greg Hill nam je trebao 45 minuta na treningu. Znači, imali smo 45 minuta gde smo rekli, treba nas 45 minuta danas i posle toga ga teramo, znači da izađe iz sale, ali ti ostaju mladi igrači s kojima radiš. Znači, držati Greg Hilla i Steve Nasha dva sata u sali zato što Goran Dragić treba da ostane bilo bizarno za tim. Tako da napravite neku, ja mislim da ne treba da bude odnos sa svim igračima isti. Znači, kada stupe na teren i kada iskorače, počinju da rade trening, znači, mi tu smo, posebno sa veteranima. Znači, kažem, rekao smo Steve-u, daj mi 45 minuta svog vremena,
i posle toga ti ga tereš napolje. Ili imamo sutra utakmicu, mlađi igrači ostaju. To su dva, znači ja kažem, imamo dva tima u istom timu. Mislim da na zdravom timskom treningu, ja to zovem mala rutina, znači imam izbor 10-15 vežbi koji je rotiran, u zavisnosti od faze takmičenja i u zavisnosti od, od nekog rasporeda koji imamo te nedelje. Tako da taj izbor se kombinuje. Ljudi koji su u muzici razumeju da, ja to zovem skala, ja nisam nikad svirao ništa, ali muzičari imaju pripremu za koncert. Poredičkom veštinova su tu neke karte, šta je to. Znači, za mene kad radim timski trening vezano za obranu, imam pripremni deo koji radi kondicioni trener, zatim ulazim u fazu treninga koje su, gde kombinujem te vežbe, znači jednostavno koje su podeljene u segmentima, i posle toga završavam neki timski deo koji može da bude 4-4 i najčešće 5-5. Ali oni su pripremljeni i sviđa mi se nešto su radili sa Flip Sandersom, jer je on dugo bio godinu u koleđ košarci. Znači, prelazak s vežbe na vežbu je brz, igrači već u kampusu obučeni i imamo čak i vežbe, zovemo po imenu, tako da ne gubiš vreme u opisu vežbe, u detaljima. Znači, oni se već prolazkom kroz te vežbe, kroz te iste vežbe, oni se zagrevaju mentalno, znači ona mentalna memorija, znači moždana memorija i mišićna memorija i krećemo što pre u situaciju. Slažem se s njima koji kažu da, da što manje vežbi, a što više situacija. Mislim da što pre treba da krenemo i da igrači jednostavno prepoznaju segmente, znači ne segmente igre, da se ne bavimo vežbama, da se više bavimo situacijama i da što više igrači prepoznaju nešto što će primjenjivati u igri, ima, znači da trening je samo po sebi funkcionalniji. Slažem se da analitički pristup treninga je vrlo bitan, metodika je vrlo bitna, rasplanivanje segmenta igre kroz te situacije će nam pomoći da ta velika slika koja se zove 5x5 bude bolja, ali taj sintetički deo je suština, na kraju krajeva košarka je 5x5. I dok god razumemo da je recimo odbrana pick and rolla, odbrana i učestvovanje pet igrača u odbrani, dok god razumemo da obična blokada, znači na igraču bez lopte učestvovanje pet igrača, znači to nije 2x2, to je 5x5, znači mi smo na dobrom putu, budemo dobar tim. Još jedna stvar, ja to kažem, lažna borbenost. Ja se slažem sa trenerima koji kažu kako treniraš, tako ćeš igrati. Imamo problem u timovima koje sam trenirao u posljednje vreme, da imamo igrače koji su spremni da se pobiju na treningu, a da sledeći dan u utakmici nema nigde. I javljaš, jednostavno, kod tebe se javlja, kod trenera se javlja ljutnja, zato što draže bi mi bilo da smo odigrali solidan trening, pa da sam tu taj testosteron doneo sledeći dan i da smo mi pomogli da dobijem utakmicu. Tako da ja bi radije, znači, pripremio tim za utakmicu. Ja im se opet kažem, ne mislim da trening mora da bude lagan, ne mislim da trening da nema takmičarski duh i da treba da samo prođeš kroz trening. Međutim, kažem, ta lažna borbenost i igrača koji nekad su spremni da se pobiju sa sa igračem, a da su trenih nema na terenu, kada se utakmica dobija, za mene nema veliki značaj. Pravila u odbrani, znači koje se ja primenjujem i koje ćemo kroz ove vežbe koje ćemo proći, nadam se da ćete prepoznati. Pre svega komunikacija, komunikacija, reakcija, egzekucija. Komunikacija je vrlo bitna i ona se javlja u obe faze, znači košarkaške igre. Često koristimo u odbrani, znači pričamo, u odbrani mora se priča, u napadu mora se priča isto. Komunikacija mi pomaže da imam bolju reakciju. Koč Bickerstaff je juče pričao da je košarka igra reakcije, da ukoliko razmišljamo, to je sporo. Znači, zato radim ove sve vežbe da bi igrač odreagovao, a ne razmišljao. Utakmica je suviše brza, pa mi na kraju krajeva kao treneri, ako razmišljamo, mnogo se spori, mi imamo reakciju. I to sigurno pomože, znači reakcija vam pomože da imamo bolje egzekucije. Znači, egzekucija je nešto što se na kraju svodi na 5x5. Slažem se, znači, pritisak na loptu, pritisak na liniju davanja. Pokušavamo, znači, to ćemo kasnije kroz vežbe videti, pritisak na lopti, pritisak na liniju davanja, nešto što stalno radimo i što se akcentuje, s time se slažem. Zadržavanje lopte ispred, za mene je to možda, ne kažem broj jedan, ali containing the ball, znači,
čuvanje lopte ispred kao odbrani igrač, koliko sam sposoban da sebe držim između lopte i koša, toliko je mu odbrana dobro u nekom idealnom segmentu. Kada počinje utakmica i kada osjećam svoj tim, kad vidim da nas probijaju, kad je taj blow by, kad ide do kraja, kad nemam reakciju spore noge, taj close out, znači taj prilazak šuteru, čim osjećam da oni probijaju, znači imaću loš ovaj obrveni napad. Kaže, držanje, zadržavanje lopte, obrveni igrača između lopte i koša je za mene ključno. Reakcija prodora traži reakciju ovaj, odbrane, znači ulazimo u rotaciju, ulazimo u probleme, imamo lošu poziciju za skok i tako dalje. Znači to je domino efekat i obično se javlja od loših odbranih timova, a trenirao sam i tako je da ovaj, igrač stalno pita gde je moja pomoć. Znači mentalno, znači slažemo se, radit ćemo rotacije, radit ćemo pomoći, radit ćemo punu rotaciju i tako dalje, ali mislim da je vrlo bitno da se stvori jednostavno mentalna čvrstina tvog tima i igrano da različite pre svega kako će on da zaustavi loptu i kako će da završi taj deo u igri 1-1. Znači ne oslanje se mnogo na pomoć, pomoć te čeka, ali pre svega znači, ovaj, oslanje se na igru 1-1. Close out, velika stvar znači u odbrani. Siguran sam da svi radite dosta na tome. Odbrana, odnosno napad, protok lopte sa strane na stranu, druga strana, treća strana, prodor i tako dalje. Znači, odbrana mora da se pomera sa pasom, pomera se odbrana. I to radimo vratno u svakodnevnom treningu. Taj close out, prilazak igraču ovaj, je nešto što radim svakodnevno. Često koristimo termin hot i cold. Hladan i vruć, što nam je pomoglo u scouting, recimo ako znamo da je loš šuter, mi ga okarakterisamo znači kao cold i znamo da je te prilaze kasnije u close-outu će biti malo znači, pasivniji ili nekad spori i znamo znači vrhunski šuter, znači kao što je Korver ili znači, neko ko je u prijemu već u šutu, mi ulazimo u njegove grudi, teramo ga da spusti loptu dribling i da naravno nema otvoren šut. Znači to su agresivni prilazci, kaže hot i cold, u definiciji prilazka tog close-outa nam je mnogo pomoglo. Nema prodora u sredinu, vrlo bitno pravilo. U svakom delu terena, znači bekovi, centri i tako dalje, prodor u sredinu. Jednom kad se predili lopta znači, na stranu, pokušavamo tu loptu da zadržimo. Svaki prodor u sredinu, znamo, otvaramo velike dijapazone mogućnosti za napad, i kažem opet ono što pomenuo juče, sve što učimo u napadu, kažemo napadi sredinu jer ti otvara cijelo vidno polje u odbrani oduzimamo ovaj, prodor u sredinu. Znači, za mene u svakom segmentu igre, kažem, bekovski ili centarski, znači nema prodor u sredine, vrlo bitna karakteristika. Gledali ste Chicago i Tibido koji je odličan defanzivni trener, lopta ima trenutku kad se opredali za stranu, znači nema povratka na drugu stranu. Znači, centri su već, oni su već u dropu, ili kako je zovete, mi zovemo blue, usmeravamo još čelnu liniju. Oni ne čekaju da lopta dođe ovde, da bi usmeravali još čelnu liniju. Noah i njihovi centri već usmeravaju ovde. Znači, nema prelaska strane na stranu, s čime se slažem. Neo, juče smo pominjali i danas u toku ih vežbi. Znači, lopta kad je na toj strani, recimo na ovoj strani, ovaj Neo ovde mora da bude pokriven. I to je nešto što ćemo u terminologiji i kasnije vrlo često koristiti i danas pominjati. Ako mora da se otvori i mora da nas pobede, nek nas pobede sa protivnik, nek nas pobede sa branjenim šutem sa pola distanci. Znači poeni koji nas i koštaju utakmice su poeni iz reketa, znači to pokušavamo da dozimo, to je šut sa najvećim procentom. I sigurno da je problem da 4 poena i skorer u NBA-u, ta dva šuta su šutevi naravno sloboda bacanja. Znači ulazak u polnom slobom bacanja su šute visokog rizika, znači visokog procenta. Pokušavamo da igramo odbranu bez fala, pokušavamo da containing the ball, znači pokušavamo da ne dozvolimo taj prodor u sredinu. To ne znači samo za centar, Tony Parker, 2 godine lider lige u poenima iz reketa. I šut najvećeg procenta, znači šut u korneru, znači taj šut moramo da oduzmemo. Poslednja stvar koja je vezana za odbranu i za principe, odbrana je znači, ogroman akcenat na 50-50 bolos, na nečiju loptu, sve što se kotrlja mora da bude naše, moramo da bude spremni da zagradimo, da idemo na skok i da svedemo napad najviše na jedan šut po poziciji. I to može strašno da nas ovaj košta utakmica. Znači, prešao bi sad na praktičan deo, momci. Nisam zamislio ovo kao
Nećete se ljutiti intenzitet, ne može on napraviti intenzitet treninga, ima 10 pomaka, krenuti prema ćemo na čevnoj liniji, sa čevnoj linije. Kondicionalni trener je već pripremio tim, znači imali istegu ih i uradili su teretano gore, uradili su istezanje, uradili su balans, uradili su sve stvari koje ste videli juče. Mogu da ih stavim na čevnoj liniju, često krećem, znači nađete parove, par, bez lopte, bez lopte. Ti si ogrom, ti si napad. Peđa, ajmo organizujem tamo, znači dvojica parovi, znači sa sredstva, sa te strane i ove strane. Znači ti si ogrom napad, ja te zovem ovo ogledalo, ogledalo, ja vodim, ti se braniš. Možda spusti u stav, skontroliš se, znači sa mojom krenjom ti se krećeš. Znači kontroliš se svoj stav, baci step, baci step. Znači ti mi sprati, to reakcija ih strači na pola terena. Ajmo, krenu. Ej, znači, ja pogledam jedan kod drugom, ja vodim, kaže, ja vodim, ti braniš, ide. Samo dvojica, samo dvojica, ide, opa. Ej, ovde su, sva zari srce, evo ovde su. Peđa, znači, krećemo ovde sa linije slobodnih bacanja, u istom trenutku dva para, samo dva para radi, ide, ajmo. Ajmo. Ej, nema okrštanja, stop, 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 ej, stop, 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 stop. Tehnika, znači stavimo stav, dobar balans, još uvijek ne koristimo ruke, krećemo se u stavu, nema podizanja, spustimo sve ono što smo radili kad smo krenuli sa košom. Znaju smo mi, idemo, ajde, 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 nema. Kreće se, kreće se, kreće, osvoje prostor, osvoje prostor. Ej, vršćemo na pola terena, osvoje prostor. Baci malo step, baci malo step. Ide. Ja bi on znao što je step. Ej, za sve odbrane, odnosno za sve vežbe, gdje imamo recimo dummy offense, ja kažem glupi napad, znači ako ovaj napadač se glupira i loše se ponaša, ostavite na pola terena, momci, vraćamo se nazad, menjamo uloge. Dobro, odlično, ovaj posljednji par mi se popada, ajmo, idemo, ja vodim, ide, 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 samo nam pokažemo trenerima, ajmo. Reaguj, sa njegovom reakcijom ideš ti, bravo, baci malo step, baci malo step, nema ne kasnaš, ide, odmah sledeći. Osvoje prostor, osvoje prostor, mnogo je dugo tu. Id, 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 ajmo, osvoje prostor, osvoje prostor, evo. Reakcija. Id, bravo, bravo, bravo. Ajmo, završio si, opa, sledeći. I kako dobro radi. Bravo, bravo, odlično. Ko vodi? Opa, bravo. E, uključi ruke malo, sve ostalo, sve ostalo isto na moje kretanje, ne limitirati. Smo se stavili. Ti levo, na desna. To, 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 paci step. Reakcija. Znači samo pokažite malo da vidimo kako to izgleda i ovo i osvajamo teren. Ajmo, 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 lateralno. Prate i rukama. Sve lateralno. Bravo, bravo, bravo. Prošao se, treći ga upravo. Idemo dalje, ajde, ajde, ajde. Ja sam radio da uvijek sam u slobu. Pazi malo step. Pazi stav. Ne dodirujemo stopa. Pazi balans. Ajmo malo se triči, dobro, spusti kolano. Dobro, ovo se gotovo, gotovo, gotovo. Dobro, odlično, ko vodi, ajmo, promeni. Uključi ruke, momci. Peđa, uključite ruke. Uključi ruke, uključi ruke, uključi ruke. Ko vodi? Dobro, gotovo, gotovo, idemo dalje. Pogled gore. Uključi ruke. Ej, sad smo radili ovo, smo uključi ruke, uključi ruke. Ko vodi? Gde su ruke? Dobro. Dobro, idemo dalje. Ovo što ne prima informacije. Ti pratiš mene, znači uvek ideš suprotno od moga, znači ako imam ovaj stav, ti imaš, znači dijagonalno, ti imaš, znači na moj pokret, ti pratiš, znači stavno imamo isto rastojanje. Ti, znači, i ovo zovemo, znači, isto ogledalo. Znači, kako se poločim nazad, ti prilaziš tom igraču, znači, promijenio sam stav. Ne, ne, ne. Znači, isto dijagonalno stav. Znači, kako sam napravio korak u nazad, ti kažeš korak u napred. U napred. Bravo, bravo. Sad ja tebe napadam, povlačio se. Dobar, sad ti prilaziš. Promijeni stav, promijeni stav. Bravo, znači isto rastojanje, i uvek, uvek, znači na moj pokret nazad imaš korak napred. Može. Znači kao gledalo, ajmo krenu. Ide. Samo pivotom nazad. Krećemo se, krećemo se. Prilazimo, prilazimo. Mijenjaj stav, mijenjaj stav. Ogledalo, ogledalo. Ogledalo, sve što radi, radiš ti. Ajmo dalje, ostavi na pola terena. Ostavi na pola terena. Isti stav, ko vodi, brža reakcija, rad nogu, dobar, ovo sledeći, bravo, sviđa mi se ovaj posljednik, pa, odlično, idemo dalje, ko vodi,
Znači, kad se umori malo, ostani dole, nema podizanja stručnja, ti si stalo. Ajmo, ajmo, ovo sljedeće, ajmo. To, nismo spremni da radimo 100%, ali malo reagu. Znam da smo umorni. Ključi ruke kao prilazak. Dobar, odlično. Ja i ti pokazam, lopta mi treba. Uključujemo loptu. Znači, tvoj rad mogu isti. Ja povlačim, znači radi malo ball handling, ti radiš isto. Tvoj prilazak je igraču koji se odvaja, koji mijenja ugao, recimo, u tripliku. Ti prilaziš kod igrača, znači ovdje. Prilazi. Opa, ja sam promenio. Napad. Znači, opišu igru samo nadal. To, odlično. Napad, vraćaš se nadal. Bravo. Ajmo, ide. Dribbling nazad. Licem ka košu. Prilazimo tom igraču. Menjamo stav. Promeni stav. Prilazi igraču. Može, bravo, odlično. Odlično. E, ista linija, prvolinijski. Gore glava. Ne zaleći se. Reakcija, noge. E, ovim vežbama radimo koordinaciju, zagrevanje. Prilazi k igraču, ne radimo samo zigzag. Ajmo, menjaj. Menjamo stav, reagu. Promeni ugao. Ko vodi? Dobro, sve je bolje. Reagu, dobro razmišljanje. Pričimo se. Dobro, odlično. Ajmo, opa. Trzimo. Dobar, ej. Znači, radimo svi zigzag, ali šta se dešava kad prilaziš igrač, on je ovdje, znači povukuje, znači da se osjeća tvoj igrač konforno, da može prilaziti tom igraču, znači u prilazku nekom i u klub za auto, i jednostavno ne radimo samo korvalinski kretnje od pogledne pravce, radimo i nazad. Ono što ćemo sad uraditi, znači ti ćeš igrati odbranu, sve isto, prilazi ovom igraču, viš da stvara prosto, znači ti povlačiš nazad, čim smo došli ovdje, ja ti sad napadam u zigzag. Znači ja sam i dalje napadač, ti igraš odbranu. Znači krećemo se u zigzag, vraćamo se nazad. Jedan igrač odbrana, jedan igrač napad. Prilazimo. To, prilazimo. Držimo se jaj, ajmo zigzag. Zigzag ili zigzag? Nekoliko puta kopalo, sljedeći opor. Promjena. Sve prvo linijski. To, priđimo. Kreni, zigzag. Dobar, taj mi je 12 igrača na terenu, mi danas imamo 10. Kad kažemo zigzag, radim onaj cik-cak, kao i vi. Kad vidim da mi igrači lenji, miniraju vežbu, ne interesuju ih, nisu, znači ja to već znam i tako dalje, znači prestane mi trening. Tako da, dajem konkretno, znači direktno šta tražiš od njih, krećemo iz kornera. Peđa, ti imaš svoju stranu, imam moju. Znači ono što tražimo tebi, isključi mi ruke, ja radim prekod samo. Znači, ti se krećeš toliko, budi dobar saigrač, koliko ja mogu da te pratim. Za pola tela, dobar balans, sedi u stolicu, kreći se ispred lopte. Sad te gledaj, samo jedna stvar. Peđa, idemo do penala. Do penala. Do sredine, do penala i izvršam ugao. To je to. Znači, nije ništa proizvod. Do penala, do sredine, do penala i ti si out. Daj mi samo jedan put kako valja. Ništa drugo. Ajmo krenu. Mala promjena. Kapenja pravac. Stavimo. E! Rekao sam, do penala, do sredine, do penala i out. Znači, ništa kad se razli. Ajmo. Ne gubimo vreme oko ovih stvari zigzag. Znači, igrači mi znaju, kreću iz kornera, ja kažem zigzag, pola, sredina, penal, izvršavaju. Ide. Bravo. Sredina. Bravo. Ti si ja. To je sve što mi treba. Rekao sam penal, si mi. Bravo. Ej, ti osjećaš, pomozi svom, znači sa igračom. Tačno vidi koliko možemo, se još uvijek budi. Tek smo trenili. Ajde, posljednji put, ništa više. Sedi. Pola terena. Dočekaj ga grudima. Radit ćemo se to.
Stani vam. Ne znam se mi čuo što sam rekao. Znači, nikad nisam rekao na strani. Znači, posle ovaj, rekli smo sredina, penal, sredina, ovde, do kraja. Znači, ne dajem prostora da mi počnu da lome, da rade rolling, onda promijenim pravac, pa i tako dalje. Znači, isto ovo ćemo sigurno. Znači, moramo da izbiramo ovo. Samo, sve radimo po jedan, uključujem ruke, isto ono čemu smo pričali i na klinici i tako dalje. Ovaj glavno okrećem ka licu, uključujem, znači, ne krećem na loptu, ne gubim balans. Znači, moje kretanje ruka, znači, ovo ruka brani dodavanje, sa pola tela sam ispred njega, ne vršiš. Znači, ovom rukom napadam loptu, ovom rukom napadam pas. U trenutku kontakta, znači, iskačem, kontakt je grudima. I pokazam sudi da ne radi ništa. Znači, nemam, ovaj dodir, ovde je faul. Znači, moram ići ispred njega, ne diram kuk, to je faul. Mi smo u bonusu sad. Znači, radim rukama lice, ostvarim kontakt grudima. Ostvaram kontakt grudima ovde i tu se menja pravac. Znači, isto radim. Penal, kontakt sredina, penal kraj. To je to. Ajmo. Krećemo u dugu. Kontakt grudima. Ide. Kontakt grudima. Odlično. Sredina. Penal. Taj dlan ka licu. Ej. Da. To. Detalji. Radit ćete vi. Vidite, momci. Za mene je ovo prelazim ovako. Znači oni znaju, jedan put daj mi kako valja, ne zadržavam se, ne radim 45 minuta, ne radim 20 puta. Oni znaju, znači kontrolišemo stav, kontrolišemo balans, ako, znači kinetički lanac u trčanju nam i u hodanju nam treba, znači pokreti pored tela, istu stavu, znači postoji kinetički lanac, to je taj kao dance, kada napadam loptu i branim udaljenje. Ostvari kontakt grudima, ide, opa. Kontakt grudima, to. Klizamo, bravo. Odličan ritam, odlično. Ljudima, dočekaj koliko, bravo. Ništa više, bravo. Klizamo, penala, ljudima. Ostvari kontakt. Napravi kontakt se. Sada ja kažem, dobar napad za dobru odbranu. Ako tvoj saigrač ne radi dobro napad, znači dobro je da ostvari kontakt i da ga dočeka grudima. Ej, radimo kombinovanje, znači odmah prelazimo dalje, moji igrači znaju. Znači idemo ka sredini u stavu, znači ovo što radi, ja ću, ne treba mi napad. Znači ovdje sam u stavu, dočekujem ga kontakt grudima. Otvaram se sa promeni ritam, napad menje ritam. Ja se otvaram i imam sprint, znači trčanje i ovdje ga susrednjem grudima iz trčanja. Kontrola opet lopta, znači kreće se stavom ka sredini, ovdje ga sustavljam i od toga se otvoram i imam trčanje. Samo jedan put, krenim. Dribbling, stav ka sredini, trčanje, hop! Kontrola, stav, trčanje, hop! I ovdje ga doći krenim ljudima. Ej, kreni u njega malo da on osjeti da može da te kontroliš. Promeni ritam, hop! To je to. Znači, ej, kad vidim da mi urodiš jedan put dobro, idemo dalje, ajmo, stav. Stav, kontrola, hop! To je faul, to je faul. Ništa ruku, kontakt. Hop! Znači, ako ne znamo dobro napad, obzirom da je damin, znači obzirom da je kontrolisan napad, neće dobro biti odbrana. Jednu stvar koju radimo, prelazimo dalje. Gledajte, ovo je najnaporniji deo. I kraj semina, znači držite. Ej, krećemo iz ugla, vidi sam što se dešava u napadu. Mi krećemo, ti si obrano. Vi krećete iz ugla, peđa, sve isto. Znači ja sam krenuo u sredini, zajedno krećemo. I vidi, ja i ti menjamo stranu na padočki. A vi jačete, preuzim, switch, preuzim, bravo. Znači ja idemo na sredinu, ovdje mi dočekamo, bravo. Znači brže pričate sad. Bravo, preuzim, znači samo preuzijamo i nastavimo dalje. Mala komunikacija, mala priča, znači u tom kontaktu back to back, znači imamo ovaj preuzimanje i opet prelazimo u zigzag. Ajde, ide, sve, ovo samo pola terena, na pola terena imamo tri samo kručenje. Preuzim, dobro. Hej, ide dalje. To, sad si ja, višta, to je to.
E, vidite, znači napad radi istotnom trojicom, rekli smo polo terena, sredina, vraća se napad. Možda. E, a... Kad ostavim tim, znači kad igrači dugo ostaju, već sad umri, već se vijaju, znači odmah prelazim, recimo ja to zovem hunter drill, znači lovac, ti si na čelu liniji, ti si na penalu, pošto su pune noge i dugo sam u stavu, izbaciš mu pas, ti ideš u kontru 1-0. Samo istrči napad, puci kontru, stani, kontra. Brza faza napad, kontra. Znači on baca, stiži ga, stiži. Ajmo sljedeći, odmah sljedeći. Ej, tamo se. Izbaci i stiži ga, ajmo, kontra. To. Pune su nam noge od tog stava, ajmo. Blokiraj to. Znači odmah mi je pomoći trener odre, spomni u loptu. Ajmo, posljednji put, ima, izbacuj, stiži. Dobro. Bravo. Ej, ovo sljedeća stvar koju radimo. Znači, ovdje imamo dva beka. Odbrana napad. Dva centra. Peđa će ovdje biti s loptom. Samo jedna lopta. Ej, radimo dva na dva. Znači, centri su ovdje, na skoku. Peđa šutira u loptu. Ti si obrana, ti si napad. Znači, plavi. Napad, obrana. Može. Ej, šutira u loptu. Imamo skok. Dobro, stop. Znači, recimo da je bijeli skinu loptu. Znači, ćemo da zagranimo, da se znamo dobi sam lešu. Kako se skinu loptu? Znači, hoću da se demarkiraš, da se otvori, znači, nam otvaranje, znači, kod napad već možda napraviš sebe ovdje slobodnim. Vidi, kad to uradiš, ti igraš jedan na jedan, otvoren teren. Nemoj da ga probiješ, pošto pokazujemo lešu. Imaš 4 skoka na tablu. Da, kupujem vreme, znaš što se dešava. Vidi sad, mi to zovemo popunjavanje nivova lopte. Levi centar, znači Lenja, četvorka, petica, on kaže šta me briga, moj centar je tamo i oni ostanu ovdje. Znate i sami, otvoren teren za igrače koji su eksplozivni, koji su brzi, znači u igri ja nema šanse da ga zustavim. Znači ako sam ja ti i ti si krenuo neki zigzag, napadaš svog igrača. Ja sam sad četvorka. Znači ja idem na lov, ja moram da padnem, znači u nivo lopte ovdje i da ga zustavim. Znači ja ga već ovdje kao neka senka. Znači ja sam ga već zaustavio, ti si stigao, znači kako sam ga zaustavio, ja sam mogao da se vratim. Znači ti će da mu pomažeš faktički, ti si u senci, znači pokušaj malo agresivnije, ali nemoj da ga probiješ do kraja. Kad pređemo tamo, prati njemu loptu, znači centru svom, prenesite pas meni i igrajte 2 na 2. Znači ja ću biti tamo na novoj strani. Da, Peđa, sve isto, ide lopta, šup, skok. To mi zovemo loading, znači nivo lopte. To, pomozi me, stanimo, hej! Hej! Nadam se sad da razumete koncept. Ti moraš da budeš veliki, znači tebe on ne ide s onja. Ti vidiš problem, on je odličan u prodoru, znači otvoren teren, ovdje čovjek do kraja. Znači u igri jedan na jedan, ti si već došao ovdje. I ti si u senci, znači moraš da budeš veliki i da ga usporiš malo. Nek radiš od tebe. Znači pomoraš njemu, daviš sebi dovoljno vremena, vidjet ćeš ga periferni pomor. Ajmo Petra, posljednji put. Znači ićemo neki skok, skinamo, vozimo, lowly. Bravo, prenesi dalje. Odavde možete odigrati 2 na 2, nema pick and roll. Zagradi, imaš ga gotova. Idemo dalje. Skini je. Ima i ono što skače. Pomozi centar. Napadaj ga neko, dobar, ništa, to. Ne si je dalje, ajmo meni da je. Igrati košu. Nema pike nova. Odavde ćemo, znači, koji će principi biti u igri 2 na 2, ne radim pike rovo, ima pas, rodu, napad igre 1 na 1 i tako dalje. Znači igramo 2 na 2 bez pike rovo. Ajmo da se vratim nazad. Nagradi. Otvori se. Pomozi suncu. To. Dobro, stižam. Možete ubaciti 3 skoka. Bravo, Maković. Prenesi dalje, nema pick and roll. Dobro, polako. Ne moram mi se neko povrediti. Skinije. Opu
ispunjavaj, pričao. Ovo, stav, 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 hej, znači dobro, mi smo sad stiljiviji, mi prvi put igramo zajedno, recimo ovaj centar, mnogo je važno da pričam. Znači kako on dolazi, oni pričaju šta oni pričaju na englesku, pričaju pomoć, pomoć, imam te ovde. Znači ovde moramo da zaustavimo ovog centra, ovog peka, koji je odlično prodor, da on stane da puče tu ručnu i da kaže čekaj bre, nemam ručnu prednost. Je logično se dešava, zašto on radi? I ranije i kasnije, 5 na 5 i svi ostalim situacijama, znači tražim vežbu gde ću da nateram centara da razmišlja ne o svom igraču, nego o nivou lopte. I tražim da korporiram ovu igru zigzag, piše situacijama. Znači ovde možda prenesem loptu treneru, prenesem loptu treneru i dalje ćemo da igramo košu. Možda igramo čisto, možda se sustaviti. Dobar, dobar. Ej, ajmo tri na čemu, Peđa, imamo tri bela igrača u odbrani, tri plava u napadu. Evo, 12 igrača, odmah krećemo čelom linijom. Znači, nema šansa na jednom treningu, sve ako nisi u pripremnom periodu, pa imaš kaš 3 sata i nisam ograničen vremenu i učiš ih, znači korekcije, sve ostale stvari radimo na kampu. Kad je počinje srednji igrač ima loptu. Bravo, raširi to. Napadači, radimo, mi to zovemo ovi matori iz ruska osmica, znači uručenje. Što znači, ti čuvaš igrača s loptom. Ti si zatvorno stao, zatvorno stao. Može, ja krećem ka tebi uručenje. Znači, vidi, sad ti vidiš da problem dolazi to uručenje. On ne vidi, on čuva loptu. Znači, kako dolazi na uručenje, ti njemu kažeš otvori. Znači, kako on otvori, onda ti proklizavaš i imamo uručenje. Idemo od lopte, vidi sad. Ja sam na strani akcije, ti se zatvorno stao. Ja sam na strani pomoći. Ti, kako ja bežim od lopte, ti popunjavaš, više si otvorno stao. I vidi sad kad sam ja počeo ovde, ti si u sredini reketa, u sredini terena, bravo, ti si sad tu, možete je ne interesati. Vi isto tamo radite, ručenje, sami, sami, sami. Znači ti pričaš njemu, igrač koji vidi sve, kažeš otvori, on će da otvori, ti proklizaš i ti ideš, znači sa strane akcije, ideš na stranu pomoći. Kako se zoveš? Nemanja, znači kako on na strani akcije imaš zatvoren stav, sad kako on beži od tebe, ti popunjavaš i ti si u srcu ovde na sredini reketa. Ej, mnogo pričanje, ovo nekad zovemo kao talking drill, pričam. Čim pređete tamo, čim vidim tri dobro uručenja, ja prekidam vežbu. Ajmo, znači da je dobro. Može. Pričaj, pričaj. Stara pomoć, otvori. Staj, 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 staj. Znači ovo, kad su ustavljenje, znači nije mu rekao, kad će ovo možda na vreme anticipire. Vidi, napad, dobar napad za dobru odbranu. Znači ne igramo za koš. Sa tri uručenja hoću da već budete tamo. Ne moram mi uručiti 10 uručenja, nismo mi prešli centar to. Znači vi možete, ej, uvuci nivo, uvuci malo, ej, napad, uvuci malo. Stani malo, stani malo, ej. Kažem, dobar napad, to radim i na padačke. Znači, uvuci kao da će ne strčiš kontru pa se vrati na uručenje. Ajde. Otvori! Stani, stani malo, stani malo. Znači on ti je rekao možda malo kasno. Znači, ali kad čuvaš lopnu, znači, pa dva puta kasno će. Znači, mora da otvori da bi ti prošao. Ako ideš preko, on će da probe do kraja. Nema razloga na sredini. Ajmo. Ajmo, ajmo, traljave se. Ajmo, ajmo, ajmo. Bravo. Strana pomoći velike. Strana pomoći Nemanja. Stani malo, stani malo. Ništa nisi rekao. Vidiš da dolazi. Znači, on prvi plaka tebi. On čovjek ne vidi. Prati nas. Da mi razumete, kolege, ne znam. Znači on ne zna, on čuva loptu možda, znači ja krenem tamo i tako, znači on mora se bude koncentrati loptu. Ja kad krenem, znači mora mu kažeš. Pa kažem mu, da li kasno je? I sad ti on daje taj prostor, on će da odskoči, ti samo poklizaš i ti si super. Znači ovde, ovde ga samo sretneš, znači bit će i tebi lakše i njemu. Ajmo, ovde, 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 ajde, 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 ajde. Bravo, bravo. Dobar, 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 dobar. Ej, ovdje kad vidim par dobrih uručenja, dobro komunikacije, igrači su u stavu, ja tu prekidam. Ajmo sljedeći, idemo. Ne igra se za koš, čujemo. Ajmo, Peđa, da stavimo nove igrače. Samo jedan, znači imam 12 igrača, najmanje 3 trojke. Spusti u stav, strana pomoći, stani malo, ej. Stani malo, ej sad, znači, iako smo na sredini terena, znači, on kreće sa pasom, sa driblingom, ti reaguješ. Nemoj da ga držiš za ruku tamo. On je krenuo od tebe, ti si već se, ti već se povlačiš na strani, ti si strana pomoći. Tako, ajmo, ajmo idem. Vidi,
Ida, možeš ti pravo puta. Ajmo, ajmo, ne valja. Ajmo šal, opa, evo ga. Dobar, ništa više, opa, to je to, ej, to je to. Znaš, znači imam 20 igrača, oni to prelaze, počinju komunikacija, mi smo dalje u zigzag, napad ne valja, dobar napad za dobru obranu. Znači isto ovo uradimo, ajmo to uradimo i dan po čim pređemo pole, ja mi kažem igre živo, znači igre live, igramo za koš. Ne moram poginete, znači samo malo za vodi otvori da vidimo samo, znači da treneri osjete da mogu, da, znači da progresivno podižu vežbu. Ajmo, ajmo sledeće. Znači 3 na 3, čim pređemo pola, čućete pištalj, igra se na koš, nema pick and roll. Ajmo, ajmo, organizacija. Napada je odbrana, to, bravo, Nemanja, strana pomoći, Nemanja. Kasno, kasno, igramo za koš, pusti pas. Kreće bez lopte. Kreće. Dobro, dobro, onda ćemo ubacimo nekom kreću, malo naučit ćemo igramo, vraćamo se nas, damo se vratimo nas, isto to, isto kruto. Sve isto, samo menjamo. Nemanja je sad ovaj napad, beli smo napad, plavi su odbrana. Ajmo krenu, strana pomoći. Serio stav, serio stav. Serio stav. Pa ništa mu nisi rekao i kasno sam mu rekao, opa. Nema da ništa, ej, znači, sad, znači, ako ne kažeš ništa, znaš što desi, tvoj saigrač će napraviti tebi blok. Znači, ti vidiš, anticipiraš i ti se već ranije, ranije javi od ono otvore i samo proklizaš i završiš posao. Odavde možda igramo 3 na 3. Znači, kad igram 3 na 3 odavde, nema pick and roll, može uručenje, može se raditi dva igrača i tako dalje. Može? Ajmo, završili smo. Kao da smo nećemo rešili. Kolega, to znači. Znači, evo, ajmo sad ubacimo nove igrače, ovaj nisam malo marali, znači, ubacite nove. Tamo kad pređete igramo 3 na 3, Peđa će biti na jednoj strani, jedna drugoj. Imate dva trenera, znači, radimo, radimo osmicu uručenje, otvori, proklizaj, komunikacija i bacamo pas treneru i posle toga igramo 3 na 3. Ajmo. Plavi odbrana, beli napad. Stani, stani, stani. Nemanja, sve isto. Momci, samo progresija, kreni, kreni. Tri uručenja, mi smo već prešli, napadaj. Stani malo, stani malo, stani malo, četvr uručenje, stani malo, ej! Stani malo, stani malo, evo, bre, nema uručenja, evo da koji ćete, uručenje, to će biti na sredini terena, evo. Znači, ne valja na napad, ali kad pređete, znači, kako ste prešli pola, stanite, na sredini ste beli. Otvorite treneru, treneru pas, krećete se, kreće bez lopta. Može blokada, nastavi kreće, ne valja napravi blokada, bravo, bravo, protokom druge strane. Odlično, ne znam što smo stavili. Znači, ej, znači odavde stavljam dva trenera sa strane, imam passing game, protok, nema pick and roll, može ručenje, može pinch pull, znači može da primi na visokom postu, saradnja, sve može se pick and roll. Ajmo se vratimo isto tog nazva. Znači imamo čelna linija, menjamo uloge, otvori, ručenje, trenu slop. Uručenje na sredini trenu, strana pomoć. Proklizi, između. Kasno, kasno, ništa mu nisi rekao, stani malo. Znači, ovdje ćemo doći na sredini, recimo, znači on dolazi. To mora da bude mnogo bolje. Evo, ne balje, ne kritikujem ja vas, za to treba vremena, ali samo da pokušavam kreći upaviti. Znači, uruženje nek bude u sredini, bolja komunikacija i kad vidiš da on dolazi, ti mu već ovdje zoveš. Ajmo, krenu. Tvori, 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 opa, pusti pas, opa. Ajmo trener, uči trener, kreći se bez opa. Ajmo da imamo prot, prenesi dalje, prenesi dalje, sam sam, hej, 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 nema pike rola. Trener je slobodan, ja sam sam, pa ja sam sam. Stani malo, stani malo. Koristi trenere sa strane, sad je lopta došla sa strane. Uvek učimo trener, s jedne strane na drugu, s jedne strane na drugu. Ajmo, koristi ovaj trener, bravo. Kreći, napravi blokadu, evo, opa, prenesi dalje. Bravo. Dobro, dobro, zagradi. Zagradi, dobro. Ono što dosta radi, znači kažem opet, ne možemo sve ove vežbe da stavimo u jedan trening, ali dajem vama, znači, a vi pravite selekciju, znači uvijek ćeš kombinovati, možda krećem sa ovom, znači, uzimam, znači, tri vežbe da otvorim, da ih zagrejem i tako dalje, znači, progres, neka progresija i kombinacija vežbi će biti u zavisnosti od znači, od mnogih stvari koje, znači, dalje priprema, dalje kamp i sve ostalo. Ej, ajmo oko sledeća vežba, bacujem malo tranziciju. Peđa, tri bela ovde na visini rekata, tri plava na čevome liniji. Lopta ovde, kod mene. Lopta kod mene. Znači, Peđa će ovde biti. Bravo. Znači, imam 12 igrača. Imam obično, ej, početak treninga, znači, ako imam 12 igrača, već imamo 6 plavi, 6 beli i cijel trening. Znači,
retko se dešava, menjaj majicu i tako, ne gubim vreme, imam šest belih, šest plavih, već znaju plavi proti beli i tako dalje. Pošto imate takmičare, mladi ljudi su u njihovoj prirodi, vi ste selektirali takmičare, sve što radimo, radimo brojimo i sve što radimo, trener ima pištoljku, faul je koš, svaki faul je dobra obrana, odnosno dobar napad. Znači, ti kad fauliraš, to je odličan napad. I sve ove vežbe, kažem, znači kad počnemo da igramo, da radimo takmičarski, sve brojimo i moramo svakom znamo ko je pobednik. Organizacija ove vežbe, mi zovemo opet talking drill ili hustle drill, to radimo s pet igrača, pričali smo o tome juče, radim sa tri igrača nekad. Šta se dešava? Dajem tebi pas, istog trenutka ti trčiš i dotakneš čelnu liniju. Mi trčimo nazad, moramo formiramo tandem, znači ti zoveš, ja sam zadnji, hodim. Ja sam zadnji, ja imam lopt. I sad ti pričaš, znači nisi stidljiv. Moja lopta, moj lopt. Trčimo široko. Može i ovo 3 na 2. Šta se dešava ovdje? Peđa će biti na čemu, na čemu lopti, pomoći trenera. Znači izbacimo pas, neko mora ga sam. Idemo pas, rotacija ti. Znači formiramo tandem, uvijek ideš dva, znači pričat ćemo. Znači u 3 na 2, nekad ćeš uzeti na gornjeg igrača, ali znači obično znači igrač koji se priključuje ide na stranu pomoći. Znači kad završimo ovde 3 na 2 mora da bude poen, znači istrčat ćemo, daćemo poen. Šta god se desi, morat ćemo da zamenimo loptu sa Peđom, vraćamo se nazad u 3 na 3. Znači igramo dve dužine, 3 na 2 plus 1 i vraćamo se u 3 na 3. Ajmo! Ne. Živo. Dobro, 3 na 2 tamo idemo, sve što odlučimo damo košu. 3 na 2 momci kontra, vraćamo se nazad 3 na 3. Možete recimo, pošto je mnogo teška vežba, da recimo do pola se radi bez drillinga. Radi pola bez drillinga, da se priđe, da se guši lopta i tako dalje. I čim pređu pola da odigramo ovaj 3 na 3 sa drillingom. Ja im sad kažem, ajmo da odigramo ovaj normalno sa drillingom. Znači, normalno vraćamo se nazad. I brojčana prednost, kontra je. Ko ima lopta? Sam sam, priđi. Stavimo. Znači, vidi, ako lopta ode sa strane i tako dalje, onda će Peđa da vam pomogne. Sad možemo centar nek uzme loptu. Centar vadi loptu, bravo, demarkira se, napravimo loptu smo. Demarkira se, ne. Lopta. Stavimo. To se da su, vidi. Znaš ono što smo radili, ono nivo lopti. Negrili smo igrača, odmah padaš nivo lopti i pomažeš svom ovaj beku. Emocije i komunikacija ne postoji, znam da smo stigli i prvi put igramo zajedno. Ajmo da završamo, znači posljednji put radimo ovu vežbu. Pazite na ovaj, tri bela čelona, tri plava gore. Ajmo da pokušamo sad, samo da pokušamo treningima, vraćamo se nazad bez driblinga do pola. Znači, nemamo driblinga do pola, a onda kad pređemo pola igramo normalno. Možeš, ti stižeš, ajde. Brojčana prednost. Ne pričamo ništa o granatu. Bez drillinga. Nastavi krenje. Protrči, jedan se vraća. Bravo. Prenesi loptu na drugu stranu. Kako, odmah protrči. Dobro, daj, znaš šta? Ne trebamo tebe se da daš poen, videli smo organizaciju vežbe. Ono što insistiramo, znači opet je detalj napada, dajem pas gore na centru i protrčavam kuščevanu liniju. Sve ovo možemo da radimo, daj mi je tri plava, tri bela. Tri bela su napad, tri plava su odbrana. Da. Ej, ovdje smo ovdje učiti u tebe. Menjamo vežbu. Podelite ljudi. Uđite u teren, podelite ljudi. Vidi što radimo. Ej, lopta je ovdje, ja sam ti. Strana pomoći, veži tamo. Širiti. Nemaš zatvoren stav, pričamo o tome kasnije, ovdje si na nevu. Znači, mogu da ubacim rotaciju, zagrađivanje, skok i ista vežba se radi. Znači, tražimo tebe dirigovanog prodor, to je tvoja pomoć, tvoja rotacija. I što se dešava, lopta će dobro u korner, to je tvoja rotacija. Ide pas tamo, otvori ga, to je sad šut. Šut je. Kad ide šut, idemo svi na skoku. Opa. Znači, vidi šta se desi. Znači, on je skinuo ovu loptu. Vi krećete u napad.
ti si Alp, ja sam ti. Znači imaš proječnu prednost, ti ćeš morati imaš 5 skokova na tablu i stižeš, može? U tom, za to vreme mi imamo proječnu prednost, beli imamo 3 na 2. Vraćamo se nazad, plavi 3 na 3. Znači radimo rotaciju, znači zagrađivanje, skok, čiji igrač skine loptu. Znači imamo 5 skokova, beli imamo 5 skokova na tablu, stani ovdje. Nema sredine, ajmo krenu, idem. Rotiraj. Idemo na skok. Bravo. Kontra. Dobra priča. Stop, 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 stani. Znači sad se organizujemo, sad prilazimo u plavi. E vidim, znači opet detalje 3 na 2, to je mnogo neorganizovano, širina napada, pas ide ranije, zaustavljamo se na penalu, to sve detalje 3 na 2 koje moramo bolje da uradimo. Samo organizaciju vrlo pokazujemo, znači prilazimo sad u 3 na 3. Stani malo, što ti uvodiš loptu? Hajmo četvorkica, hajmo. Ajde malo da markira se, nemojte još jednu liniju, ej, malo višnju gore. Da markira se, napravimo blokiće, hajde. Ime. Bravo, bravo. Dobar, dobar, dobar. Znači, možete da ukorporirate ovog, znači ideje, naravno reakcija. Možete mnogo detalje, znači vezano recimo za priklazak, za rotaciju, kasnije kad radimo detalje vezano za close-out, za prilazak igrača, rotacija, box-out i ubacujemo, znači možemo da korporiramo sa kontranapadom i sa opet reakcijom 3 na 3. Ono što recimo također radim, je pogotovo u pripremnom periodu Peđa je na čelnoj liniji sa loptom, Nemanja imao 3 bela igrača u odbrani i 2 u napadu. S tim što sam ja, znači 3 u odbrani i 2 u napadu. Ti mene čuvaš, Peđa imao loptu, 2 u napadu, 2 plavo u napadu. Vidiš što je dešao? Bravo. Vidi, ja sam napad isto, znači koristim ovog trenera ovdje. Znači ovo što je radio coach Bickerstaff, znači možete da ukorporirate opet reakciju, znači reakciju da nivo lopte, da ispratimo nivo lopte i možemo da uradimo malo senku sa tranzicijom, znači vežba je sljedeća. Možemo da se demarkiramo, otvori se. Vidi sad, nema sredine, nema sredine, bravo. Kad krene driblingo, istrči, zatvori se, vidi što se dešava. Čim te više ne vidi, više on dribla levom rukom, ti više ne vidi. Ti si malo još povuci tamo, sami sami, razumiješ? Da je tvoj igrač je skroz na strani pomoći. Znači, da, kako se on beži, kako ide, on te ne vidi, jer ti igraš odlično ogru, ti si već izašao, ti si već izašao iz postojika. Bravo. I to je trenutak kad si već otišao, ti si već otišao odvajati. Znači, mi smo ovdje otišli, napravili senku, udvojili smo ga, recimo da je lopta otišao, ti si vidio problem, vraćaš se nazad. Bravo, otvori ga, slavni sam. Znači, Nemanja, ti ćeš na pas da rotiraš, bravo. Znači, imamo rotaciju, moramo da rotiramo. Koji igrač koji vidi loptu, znači koji vidi loptu, ostavim. Ko vidi loptu, Nemanja, čuvaš loptu sam. Ti se otvaraš, bravo. Čim ste prešli centar, ti mene se čuvaš, tako, mi smo izašli. Sad si igra 2 na 2, može. 2 na 2, neko pick and roll. Evo, treba mi 5 igrača na pick and roll, jedno mogu preuzmeti i da dođem ispod. Znači, kako ste šutnuli sa plavi, šutnite. Znači, šutnite ovdje, beli, mi imamo loptu i krećemo kontra napad 3 na 2. Znači, imamo par stvari koje rešavamo sad. Znači, igramo po celom terenu, imamo senku, imamo odvajanje, rotaciju 3 igrača, nemamo pozicije, više manje, imamo, znači, znamo koji je centar, kad krećemo, ali svi mi rade ovu vežbu. Znači, demarkiraj se, stani malo, Nemanja, čuoš, ja sam napad, tam krenem, ode mi jedan tren. Demarkiraj se, lagano napad, lagano, u dvojga, ide pas, Nemanja, nemoj, rotiraj, ajmo, stop, pošto još nisu prešli pola, primio se lopu tamo. Tek kad sreću pola, ajmo drugo još jedan put, sve isto to. Jedem u sredinu, Nemanja, te neko stranu. Čim krenem driblingom, otišu se mi dalje, mene čuoš. U dvojga, senka, bravo, u dvojga, rotiraj, ide pas, mene čuoš, Nemanja, pa na dvaj, mene, Nemanja, napad. Ja. Dobar, kreni beli, kontraj. Organizuj, bravo, nema ne priče svojim sve igrače. Dobro. 3 na 2 mora da bude najmanje faul. Linija kontra napada,
da šutimo taj. Znači, jedan plan je problematično, jako znači, da ne ostavimo mnogo dugo u ovoj vežbi, radite isto ovo sa 4-3. Ajmo beli da budu napad, plavi obrana, znači, ti mene čuvaš, ajde sad jednog centrića, ti mene čuvaš, a ti njega. Peđa, ajmo 4-3. Znači, imamo 4 plavih i 3 napadača. Bravo. Znači, pređi vam. Ti si centar, tako? Peša. Bravo, podelite ljudi. Krećemo, markira si. Ej, od nas. Plavi. Da, znači, neće ovako, malo smo problematični sa pozicijama. Znači, te markiramo se ovde, ne nabijamo sučenu liniju, otvorio se pas, možemo da radimo senku. Vidi, otišao je, znači, isto to, znači on tripa već 6 puta, vidi, svi će otišao. Nisi ovde, pošto već smo se tamo na skroz na toj strani. Znači, to sve detalje koje traže vreme, ti si već ovde, jedan dribbling je već napravio, ti si već otišao, može. Znači, ti si već otišao na odvajanje, pa da sam ti rekao, ne mora ga držiš tamo za ruku. Znači, ti si već otišao na odvajanje, nema ja, krenuo sam. Imaš loptu. Drži loptu. Krenuo na odvajanje, znači, ovde smo krenuli na odvajanje, otišao je pas, i moramo da izrotiramo, može. Moraš da rotiraš, bravo, moraš da rotiraš. On je otišao tako, pa uzve ga slobodno. Bravo, rotiram, otišao je pas. Ti si najbolji igrač, bravo. E sad vidi, čim se prešli pola, ti mene sad čuvaš, tako. Sad izlaziš i trener na napad, igramo 3-3. Isto to, Nemanja, dao sam pas, on je šutnuo. Mi smo zagradili plavi, mi imamo kontru, kreni. Sad 4-3, znači ti imaš loptu, te trčiš široko, stani, trčiš široko, ti si prvi veliki, ti trčiš u srce reketa. A mi pričamo, ko ima loptu? Sine, sad si ti Bekić neki tamo, trči široko. Otvori mi tu liniju, sad ti trčiš u srce reketa i, znači nema da igrate zonu, znaš, znači otišao je pas i tako dalje. Ej, momci, znači, samo da nađemo samo suštinu, znači malo smo umorni, prvi put se vidimo ovo, terminologija i sve ostalo. Koristite, recimo, možemo da radimo u senku koji je gospodin Bickerstaff govorio ovde, da recimo u organizaciji radimo tu rotaciju po četvom terenu i ja radim sad malo, znači, taj trik koji, znači, izlazim terena napolje, da odigraš 3-3 na pola terena, čim lopta prođe kroz brežicu, jer skidemo, mi istračimo, imamo proračnu prednost i onda imamo dinamiku. Znači, neće biti traljavo, ovo objasnimo, prođemo kroz neki kamp i onda je to mnogo, mnogo bolje. Ajmo da vidim samo na to da izgleda približno, znači ne mora da bude gain speed, ne mora da bude 100%, ali da bude bar neki smisao. Ajmo dva puta ih udvojimo prema što pređu pola. Spusti se u stav, spusti se u stav, ide, opa. Koja na strani pola, gano, ide. Čekaj samo pas. Bravo, zatvori ga. Bravo. Ide, rotiraj. Ajmo. Idemo jedno. Dobro, možeš, šutni, ajde. Šutni, sine, ajmo šutni, zagradi me! Kontra! Širi. Da, imamo proličanu prednost, moramo da nađemo taj sam šut i tako dalje. Možete istu vežbu da radite 5x5. Mi ovu vežbu zovemo cut throw. Jako je dinamična, jako je takmičarska. Imamo Peđu, trenera tamo i Igora koji će biti ovde. Mi imamo 12 igrača, plavi protiv beli. Igramo na 5 pozicija, ako akcentuju odbranu, da kažemo 5 odbrana, pobeđuje. Znači, imamo pravila, obično, znači nikad ne dam igraču loptu, znači kažem, šutni mi za loptu, ti šutneš, prolažeš, isto trenutka si napad, jer u ovom trenutku ćemo da brojimo odbranu. Samo da pokažemo vežbu. Peđa, ti si recimo malo u nivou sa mnom ovde, idemo tri bela su napad, tri plava odbrana. Vidiš što se dešava? Znači samo tri, prevrti se, bravo, nema pick and roll. Znači u ovom prostoru igramo 3-3, nema pick and roll. Ima leđe blokade, ima uručenje, imamo, znači, sve pick and roll. Trenera možda koristiš kad god hoćeš, može. Ako akcentujete napad, onda, znači, ti, znači, ko da, ostaje. Ko da, ostaje, ako akcentuješ odbranu, znači, ti odbraniš, ostaješ. Ako daju, onda ne. Znači, ne moramo da poginemo, sad ne igramo da se pobimo, ali, znači, da osetimo neku dinamiku. I ono što je vrlo bitno, sama reakcija. Znači, kako je lopta, ja mogu da koristim trenera, i ti može koristiti trenera kada god hoćeš.
Znači, lopte, kreće se, markira se, napravi blokad, ne vidi, opa. Neko je sad. Bravo, vidi sam, stop. Bravo, ti si sad skinuo loptu, ču to je jedna odbrana. Odmah izbacioš treneru, odmah izbacioš treneru. Nemanja, ti si out. Jer su sad odbranili. Znači, sljedeća tri igrača upadaju. Znači, mi nemamo sad tri, treba budu tri bela. Tri bela, pošto nemamo 12 igrača, pošto je obrambena vežba, jesi ti odbranio. A ako to pobediš, pa igraj odbranu ponovo. Razumeš? Znači, budi ponosan da hoćeš pet obrana da napraviš. Kreći se. Kreni se lopom drugu stranu. Bravo. Ajmo da napadno koš. Dobro, izvaj, s čim si skiruo izbaci je? Jel to opet zaustavim? Opa, ajmo tri bela napad. Nastavi dalje, ne si na drugu stranu. E sad stop, ti si sad dao koš. Odbrasi odbrana. E sad vidi, neće on, izbaci bilo to. Bravo. Znači odmah krećemo, bela, organizuje se, plavi, op, napad. I tako dalje, tako dalje. Znači nemamo intenzitet, spora reakcija. Vidite, kad ovi izbace loptu napolje i daju treneru, trener odmah vraća nazad. I ako oni na čelnoj liniji spadaju, mi smo odmah bacili koš. I odmah i kaže ga. Znači radim 3 na 3, a pa akcentujem odbranu, kažem 5 zaustavljenih, znači 5 pozicija kad zaustavljam, ako radim napad, znači radim sa 5 puta da se daju ovaj poen. Isto ovo često radim posle timova, znači timova recimo ako znam da ima dosta preuzimanja. Recimo nešto što ne radim često, ali je interesantna ideja, ja stavim 6 velikih koji su plavi protiv 6 malih koji su bekovi. I znam da tim preuzima čisto da prepoznaju mis meč i da jedne druge napadaju. To je najveći rat po... Znači bekovi pokušavaju da stoje stalno sukob ove velikih malih. Ali to je još jedna stvar koja može u istoj organizaciji, mi često to koristimo. Još jedna vežba koju bih želao da podelim sa vama je close out drill ili ja zovem Oakland Univerzitet dosta korisni. Postavite ano tri plava u nivou u tu peđa. Raširite tri line up kao stavite na liniju. Tri bela su na čelu. Vidiš šta se dešava? Tri bela na čelu. Svi ostali su iza. Vidi. Bravo. Ej, vidi. Ja dajem peđi, ja dajem Nemanji loptu. Znači, isto tu si prosledio svom saigraču i ti si već ušao u igru. Znači, ti prenosiš pas tamo. Znači, Peđa, on će biti samo na šutu, izbacimo. Znači, tvoj imaš sprint, izlazak, close out, znači, ruka je gore, nema šuta, nema sredine. Ti chop steps, znači, oduzimamo šut i nemamo prodor u sredinu. To si ti. Prenosi loptu, to si Jovati. Znači, bravo, zaustavljenje, dijagonalni stav, nema sredine, ti si već krenuo na taj pas, krenuo sam loptu tamo, pop. Znači, stav, dijagonalni stav, taj prilazak onaj koji smo radili, dobar balans, ruka, znači nikad ne gubi na težu, sad mi ćemo pogledati skautni report, pa ćemo dati sad, on dobar šut. I iz ovog igramo 3 na 3, može, ajmo šaut. Daj, evo snima. Samo pokažem na ovdje. I mi idemo u sprint, opa, krenu, srči, pazi, sami na šutu, dobar, ide. Dobar, stop, e, dobro trener, hodno, evo nisam, ruči mi se poleti. Znači, tu ću odigrao šut, skok, zagrađeno, idemo sledeći igrač, ajmo. Peli gore kod peće, tri, na čelan, ajmo da vrnimo šamp. Bravo, ajmo fali još jedan. E, raširiti si i budi spreman ako on je tu, tremi se našutiš. Drevo, ide, close up. Ide brže pas. Bravo, tako idemo sad. Dobar, poslednja, ide, opa, lopta ovdje. Ajmo. Plavi na čemu, plavi na liniji. Može, super. E,
i prvi protok samo lopte ide. Ide lopte, otišla. Stiži. Odatle idemo živo. Dobar. Dakle, igramo košak. Dobar. Idemo na čelnu liniju. Dosta, vidite, kada nadgrađujemo i počnemo da radimo ovaj, neke principe ovaj, timske odbrane, krećemo 4-4. Dosta se koristi ta shell školjka, ta ovaj, vežba, jer četiri igrača su u igre lice ka košu. Nismo spremni za 5-5, to je neka osnova, neki timski za mene osnova da znači radim kasnije na gradnju 5-5. Krećemo sa četiri bela su napadači, 5, a 4 je ovaj plav su ovaj obrana. Ej, ovdje si Nemanja, raširi se tamo. Znači kao potkovica, širi korner, licem ka košu. Bravo. Znači, prva faza koju radimo je samo dodavanje, znači prekontrolišemo, to je orijentacija na terenu, samo prođemo kroz principe. Znači, prva stvar, nema nikad sredine, otvorene sredine. Znači, prilaziš u kontaktu, se kasnije će vidjeti koji je kvalitet ovog igrača, ali si odmah u stavu, znači, da budeš aktivan u lopti i u njegovom šutu, znači, braniš šut. Rekli smo, taj nokat mora da bude stalno pokriven. Pravilo je sledeće, ukoliko si, znači, na liniji dodavanja, u liniji dodavanja ili preko linije dodavanja, ti si u otvorenom stavu. Ako je tvoj igrač ispod linije lopte, ti si u zatvorenom stavu. Znači u ovom slučaju ti bi tvojeg igrača zatvorio, znači to je zatvoren stav, sve one detalje koje smo radili još kad smo počeli igrom košu. Znači korak ka lopti, korak dole, ne telom, nego samo rukom, sprema ti je podlaktica, ako on krene ka čelnoj liniji da ga sustaviš, svaka ruka nešto radi i šaka je spremna da preseče taj pas. Ti si ovo, znači na liniju tu na nivo. I ti ćeš to da zoveš, to jedno znam. Ti si na strani pomoći, u srcu reke da otvoren stav, dva pištolja tamo, spreman si na skip pass, to je tvoje, tako. Ako lopta ode u korner, koncentriši se. Nema sredine, znači ne otvoraš ovo. Znači, tu su sve detalje koje su vrlo bitne. Aktivna lopti, nema šuta, ti si spreman da pomogneš, ti si pao. Sad smo rekli, vidi, nema zatvaranja linije davanja. Znači, nivo lopte, tvoj igrač je iznad nivou lopte. Nema potrebe da zatvaraš linije davanja. Ovo sam nekada radio, više ne radim. Znači, sad sam ovde, već sam pao, ja vidim svoj igrača u otvorenom dinamizmu. Može. Znači, ti si spreman da pomogneš, lopte otišla nazad, ti si na nevu, ti si na noktu tamo, prenosi loptu. Znači ti si ovdje sad, ti si skroz ovdje, ono se plaši. Otvori se, znači ovdje si mi vrlo, vrlo bitan. Lopta ne smije da ide u sredinu, on mora da vidi da je sredina pokrivena. Ti si na strani pomoći, otvoren stav, vidiš jedno i drugo, ti si zatvoren stav, prenos lopte. Bravo. Ajmo da vam samo protok lopte, vrlo kratko, samo da se podsjetimo, nadam sam sve ovo znao. Ajmo. Nikad nema sredine. Bravo. Idemo, nema neće, protok lopte. Bravo. Dobar, menje, lopta ovdje, ide, promeni samo, daj mi četiri, plavo. Ajmo, brže, ej, ajmo. Šta je, stop, kad kažem brže, znači pomeramo se sa loptom i obično kažem brže u odbrani. A vi procenite koliko vaši sa igrači mogu, ajmo šamo, tamo ide pas. Stop, lopta ovdje. Samo, ej, resetuj se, lopta ovdje, znači isključi prva linija davanja, tvoj igrač je ispod nivou lopte, znači ja taj pad zatvaram. Ti si u istom nivou s lopte, ti si na nail tamo, na taj prenos lopte, ti ću ovaj prenesim skroz tamo. Oba si tu, bravo. Nema sredine, dobar, bravo. Ej, dobar, protive, bijeli. Peđa, uključi ove igrače kad vidiš da nekom umoram, samo pošto nemamo 12 igrača, nekad imamo 16, protire, bijeli napad, plavi obrana. Plavi obrana, lopta kod trenera, brzo. Ej, lopta kod trenera. Znači, sljedeća stvar u progresiji koju radim. Znači, lopta je ovdje. Ja radim pas. Znači, se radim pek. Ti si ovdje nailu, možda kažeš u igraču nokat, zatvori. Ti si već ovdje u liniji. Znači, radim iz tog šela. Napad, slušaj što radim napad. Ti si kako se tu na nailu. Ja ću pokušati da utrčim ovdje. Znači, svako točavanje moram da uzustaviš. Moram da te osjetim ovdje, bravo.
Znači sad, pošto idemo na stranu pomoći, ti će samo popuniš šut. Bravo. Znači imamo trčavanje, ti vidi, vidi, ne dribluje, predostani tamo. Samo su što radim. Znači ja popunjam ovdje stranu pomoći, dečko, ti si odmah, znači ne drži ga za ruku, popunjava taj nel. Ovdje, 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 ovdje. Bravo, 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 bravo. Znači idemo, ej, napad, back, back, i utrči, znači ono što smo rekli, stop, stop, stop. Znači nema, jedna od ključnih stvari, nema face cut. Znači ako trčim i utrčim ispred tebe, odbrana će da padne. Znači ti ćeš kao napadač, daš pas, promijeni ritam, pokušaj da trčiš, ti će mi zustaviš. Može, zustavi me malo, bravo. Znači ovdje se nijelom zustaviš, ja ću utrčiti ka košu, ti popunjava. Popunja je, bravo, i ti sad ne držiš njega za ruku. Nego si odmah tamo na nijel. Ti sačekam, ajmo krenu, idem. Ajmo napad, back, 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 idem. Dobro. Dobro. Back, back. Dobar, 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 vidi, vidi, vidi. Znači, treba će vremena, zašto ovo radimo? Znači, igrač mi kaže, pa ja znam ovo, radili smo prošle. Znači, reakcija, pomerenje ka lopti, znači, da brže reagujemo, ne očekujem sad da brže reagujete, ali ako radimo, znači, u svakom treningu naša reakcija će biti bolja. Ajmo promeni, menju, ide. Napad, radimo back, back. Back, back. Ne jel. Ne žuri, napad. Dobro, dobro, dobro. Vidi, vidi što dešava, vidi što dešava. Ovo je sad za nas trenera jedna otvorena diskusija. Kad dode pas nam, ti si na strani pomoći. I ja utrčim ovdje. I nema. Znači nema. Mi radimo jedno i drugo. Znači kako sam došao i ti sad, pošto vidiš da on tebi bukvalno pravi blokadu, ti mu kažeš otvori. Vidiš? Znači sad ti proklizaš to i ti si već na mail. Znači, ajmo to da uradimo, ja radim jedno i drugo. Realno u igri, znači kad ovaj utrči krene agresivno utrčavanje u košu, to neće se desiti, ali možda nekad na treningu je više, nekad je više manje, što znači da ajmo da uradimo nešto što možda u igri se neće desiti. Ali sad kad utrčiš ka košu, znači ti vidiš, to samo kaže da ne otvori, može. I ti protrčiš i ti si već na nebu. Odbrana, napad polako, odbrana, brže. Stani, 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 znači ovo sam, znači ništa nisam kapirao što rekao. Sad ste sami tamo, dođi vam. Kolege, znači ovo sam, te da kaže, kako lopta, ti si na nebu, bravo. Ti nemaš sredinu, a nema da mi otvoriš sredinu, a nema mnogo da mi otvoriš ni, ni. Znači ti si na pola tela, bravo ovde, i nema, znači dijagonalni stav, nema prodora ka sredini. Teraš mu tačno svoju pomoć, ti si zatvoren s tobom. Vidiš što se desilo, lopta je otišla tamo, ti si dalje ostao tu. Znači ti si u srcu reketa, vidi koliki si, bravo. I ti si već sa dva pištolja tamo, vidiš tvoj igrača i ti braniš tvoju blokadu. Vidi kako sam ja utrčao sad ka košu. Znači ja pravim bukvalno dve duplu blokadu tebi. Ti ako ništa ne kažeš sada, ja ću tebi napraviti blokadu. Znači šta ti kažeš sad? Otvori, sad ćemo da otvori i samo proklizaš. Ti si sad popunjao, a ne moraš da ga dotineš. Ali ne moraš da ga držiš za ruku. Znači ti kako proklizavaš, tvoja tačka je ovdje, jer nam treba igrač na noktu. Razumiješ? Znači ti vidiš sve, pametno si, vidiš sve, anticipiraš, kažeš otvori i proklizaš i ti si već ovdje na reketu. Ajde, to mi se više dopada nego što mi nadam. Ajde. Bravo. Stop, stop, stop. Znači, ej, pa sami ti, sami ti. Nismo spremni da mnogo brzamo, znači napad je mnogo, znači ne možemo da odreagujemo u odbrani, pošto mi demonstriramo sad lagano, napad, igrajte sporije da bi igrali brže, odbrana. Znači, bolje da budeš odbrani ranije, a odbrani u napadu, možda kasneš. Ajde, ide. Samo mi daj. Back, back, back. Da, malo smo umorni, reakcija, dobro, ajmo dalje, ajmo dalje, idemo, dobro si, ovdje se tvoje linije davaju, bravo, ne, jel, protrči, otvori, otvori, bravo, i ovo si idemo, bravo, ne, bravo, znači sljedeći, znači stop, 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 znači sad ti radiš vrlo, znači mnogo se brzo stvari dešavaju, ovo recimo mi kao grupa moramo da radimo bolje, smo mladi igrači, ali nadam se da vi samo kao kolege razumete koncept, koncept je, znači pomeranje kao lopti, pokrivanje tog nela, nema utrčavanja ispred, zadnji igrač koji vidi sve javlja, otvara se, odbrana i protrčavamo kroz sredinu. Ajmo, za meni. Znači recimo ovo, kad radimo ovo sad nama treba nam 45 minuta. Ovo ne radim duže od
7-10 minuta. Stani, vidi sad što se dešava, napad radi isto, znači backpacku, ali ti kao praviš neku blokadu, znači isto to radiš, da si jedan pas i sad ne utrčavaš, nego ideš njemu da napraviš blokadu, vidi ti sve isto. Znači ja liš, otvori, to je ne šuter, ti proklizaš tamo, ti si već sad se udržiš, da ćeš tamo, a lopta ti je tamo. Razumeš? Ej, sine, a ti si već na njemu tamo, tu si, trebaš mu pomoć, bravo. E pa te tačke, vidi sad, ja treba da stavim markere ovdje, znači ti moraš da budeš tu, ti moraš da budeš tu. Znači, lagano, ali evo samo to da prepoznamo. Jedino što menjamo, kad daš pas, ideš da napraviš blokadu. A on sve radi isto, ajmo. Vidi, sad još jedan detalj, znači da otišao pas, ti ništa ne vidiš. Znači lopta mora da se vidi, ti periferim tegnom, znači ja ne moram da trčim da ga vidim, ja moram da vidim loptu, možda probije i tako dalje, to isto još jedan detalj koji je bitno, moram stalno vidim loptu. Samo, znači ne, back, ti sam back, ajde, idem, napravimo ga. Sad imamo, ne direk ono grupu, pa, znači moram ga zvršiti u polajticu ovdje, vrati nazad. Razumeš, vidi kako se mene nijelo ovdje, ja sam sad ti, ja sam ovdje ti protrčan. Možda, znači kako si krenuo recu, ja ga možda levom rukom ovdje dočekam i očavam se loptu. Znači leva ruka, ništa desna, gdje sam vidiš, ne vidim možda loptu. Može, leva ruka i ja stalno imam kontakt, vizualni kontakt sa loptom. Ajme. Kasno, možda mu kažeš, ajme, Amerika loptu. Kasno, on si, ej, on trčio tada, to da ti mu kažeš posljednju sekundu, otvorim, znači možeš ranije mu kažeš. I vidi, ja nema potrebe da držim, ja sam ovdje, mi često radimo, sa Flex Andersom smo radili ovdje najmlađe pomoći trener stane, pa stavi dlan. Tako da svako ko potrči, mora da dodrži ovog trenera. Ajde uredimo to, možda? Znači moraš da kroz srce neke, da ne bi držao ovog tamo za ruku i sa strane za strane. Znači moraš da kad mu potrči, znači otiš pas, ajmo si ne ovdje noći. Pa opet ti opet nisam ruku, bravo, sad si modirio, sad si tačno te treba budiš, pa što treba budiš ti, ej, pa smo tebe sam stao, pa bravo, i onda si na nebu, bravo, daj mu pas, pa meni se kao ti, bravo, pa kaži mi nešto, pa bravo, pa ti nisam, bravo, ej, to, znači tako nešto mora da se uredi, recimo, neće se pomeraju, može, ajmo da uredimo samo žalost, ajmo što, bravo. Ne mnogo gledamo loptu, dobro, znači, stop, sve su ok, prvi dan i tako dalje, i sad morate da ostati da razmišljaš da je bio bolji igrač, znači sve ove detalje, kaže što je pričao na trener. Ej, sljedeća progresija, znači kako radimo ovom šelu, stani sami tu ovdje. Znači ja kažem backpacku, protrčavanje backpacku, pa radili smo pick onaj na strani. Sad ćemo da radimo back, da krilo, ti daš pas tamo krilo, može. Sad vidi, lopta je ispod nivoa, ti se sad zapravo tu, znači spuštajte moje greške, izvini, otvoraš se tu. Znači, rekli smo, znači, pošto je lopta ispod nivoa, znači ti si već u otvornom stavu, popoli spremno ovdje da pomoćiš. Nekad sam taj pas otvaro, sad mislim da je važniji taj prodor. Opet zavisi da je od šutera, da nije šuter, vidi. Moraju da nas osjete i to je Mike Brown, nosi opet i San Antonio i svoj trener koji je, znači, kaže, moraju da nas osjete. Ako počnu da potrčavaju kroz reket, oni moraju malo da nas osjete. Što znači, nema sredine, to je tvoj posao, malo si daleko, šutno će ti, jao, moraš malo bliže, vidi, znači nema održavanja ispred, malo me ti sam stavio, ne, nema tom rukom, znači ovom rukom me zustaviš lepo, usporiš me, tvoj zadatak je da me dodirneš, znači, da znam, znači i ti mu dari malo, bravo, eto, bravo, bump, bravo, i sad ja tamo što ono će i ti mi udarim slobodno, uverim, e, bravo, e, sad sam ja tri udarca dobio, ti si protočarac. Ti si popunio. I ti si ova tamo, ne drži ga za ruku, lako, ide pas, prenesi. Znači nema nja, ide pas. To smo zatvorili i recimo da je prošao pas. Znači ova si pao. Nema nja, će ovdje utrči ispred tebe i gotov si. Znači on će te cikna ovdje, ti moraš da ga zustaviš. Moraš da ga zustaviš ovdje, bravo, i sad moraš da me ovdje. Znači ti me dodiruješ, ti imaš jedan bump, ti imaš drugi bump, znači mora kad on potrča ima tri bumpu, tri puta nas osjeti, naravno, mi ovo radimo nekad s pomoćnim trenerima i ovo je fenomenalna prilika za igrača da kažu pomoćnim trenerima sve što misle o njemu, obično nas smo kotirali i padamo, ali kažem, vrlo je bitno da budu fizikalni i da osjete i nek se igraju, da jednostavno osjete malo taj protok. Znači idemo, ej, napad, slušaj napad ide, ne ostavi tu, pečete sad, ide pas, znači back, krilu i protrčava, sine, uci kako mi je pomoći, ajmo, mnogo sporo ovo prolazi, sve samo mi je usmijeli, mi će da ide brže, ide pas,
Ej, no, ajde, ajde, ajde. Detalje, detalje, ajde. Tvoj linija na ovdje. To, sad je li mogao to čovjek? Ajde, pampu ga, overi ga, overi ga. Puni. Prenesi ovog dalje. Ajmo lopte ne ukrivi. To. Bravo. Bravo. Nemoj tako stidljivo, stoje, odbrana, slušaj, stidljiv napad, ali znači, slobodno ovaj odbrana igra kao najbrže, najbolje što možete. Ja kontrolišem napad, ali odbrana slobodno malo, igrate svi što smo zdanje. Ajde, ide, lopta ide u korijen. Papuj ga, overi ga, overi ga. Bravo, krasno što mi je. Overi ga. Dobro, bravo, malo ga neko osjeti to protrčavanje, ajde. Ej, stop, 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 bio si na ovoj strani, je samo napravio fintu, utrču i dati koš. Znači, pazi, nema tog face cuta, utrči ispred tebe, gotov si. Ajmo promeniti, promeniti ulog, ajmo da imam samo ulog. Isto sve isto, znači lopta ide u korner i, znači, nema. Samo da vraćaju, ti si na nailu, lopta ide u korner, ti si sine na strani pomoći, overi ga, to takve ga, te, to, malo ga overi, overi ga, puni. Znači, ove tačke moraju da budu popunjene, bravo. Bravo, ajmo, ajmo, nemanja, pomeraj, strava pomoći, nemanja, stani, ide lopta. Pa da, bravo, ti si već ovdje, kad je lopta bila ovdje, ti si već bio na nelu, ti si već bio na lopta, što je tamo, ti si još pao ovdje. I sad pazi, on sam natrčava na tebe, ako on dozvoli da ja ovdje ustrče ispred, nema tu pomoć. Njegov zadatak je da ga pošli na stranu pomoći i vi tačno naleće na vas, ajde, ajde. Bravo, bravo, 20. Stani malo, stani malo. Znači, ovo će trenirati posle dragi s golom. Znači, lopta je bilo ovdje, ti imamo da otvrši liju dame. Znači, opet kažem, ako je mnogo brzo, ajmo samo još jedan taj detalj, znači, samo da treneri vide da moraju da nas osete. Svako protrčavanje kroz reket moraju da nas osete. Ajmo. Ajmo da nas osete. Ajmo da nas osete, bravo. Ti javlja Goran. Ti ne, ajde. Frana pomoć. Bravo, neka nas osete. Dobar, dobar, bravo, bravo, bravo. Ej, ajmo pričamo pro drugo. Pazi. Sad kako, šta radimo, ja sam ti. Znači, pritozi ovdje, nema sredine, nema pričanja, nokat, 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 strana pomoć, nema pasa ovdje, vidi sam. Znači, ja ne mogu krenu u sredinu, dva igrača krivaju sredinu, pustit ćeš me, znači, kori kontroli sam, da ja probijem, znači, ovo je jedino. Ti ne pomažaš, jeloš, znači, nikad ne pomažemo svi igrači na strani jednosti. Strana akcije, to je moj izlaz ovdje, to je moja nada, da ćeš ti da pomogneš i to je odličan šut. Jedino rješenje za mene, ja svoj driblingom ti me sačekaj pravo, idem na Nemanju i ja me čekam grudima, vidi. I odlično, pravo, znači ti padaš u nivo sa loptom. Ne, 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 ti ostani baš tu. I vidi, ja ne rotiram na ovo, iz prostog razloga što hoću da ostanem. Moje razmišljanje je da što u timskom konceptu, što manje rotiram, i to pričali smo onom čuvanju, lopte i zadržavanje ispred sebe. Što manje rotiram, ja mislim da sam odbrveno mnogo bolje. Znači, moja ideja je da, kako sam zaustavio ovdje s loptom. Ne radim rotaciju, ja stajem, vraćam pas, ti si jedinu rotaciju, ne manja, ti se vraćaš na slopu. Bravo, bravo. Sve isto to. Znači, ne moram zatvoriš, pa ne. Ej, zbog ovog, znači, rotirajte igrače po celom terenu. Znači, ne zato što on će najveći deo svog igračkog vremena provesti bliže košu, nek osjeti još šta je nijel. Nek i on zna šta je čuvanje spoljnih igrača i nek tekovi igraju dole na poziciji bliže košu. Znači, isto se dešava ovdje, ti primiš loptu, pa prekontrolišiš nemanje da je zatvorio liniju davanja. Zatvori je, razumiješ? Znači ovdje ti si na nijel, aha, sam mogu prodor, znači pomoć. Znači ti možeš malo da pomogneš, ali vidi, ako on primi šutne, ti si mi odgovoran za to. Znači opet zavisi ko je taj igrač. Hoćeš da se zaustaviš, ti si pao tako, ja zaustavim se, korigujem svojim timom, vraćam pas, ideš close-out, nijel, ti imaš close-out i to je kraj večera. Ajde, vidi, opet. Ide, prodor, od uzgore, bravo. Sad imam, resetuj, pametno si. Sad čekaj, nisu spremni još, tvoji saigrač nisu spremni, znači za par treninga će biti spremni. Sad resetuj, fintiraj, pogledaj, aha, spremni su, aj sad. Nema nje, tvoje. Dobar, rotiraj, ide, opa. Rotiraj, sljedeći, plavi, ti, obrana, beli, napad. Meni je sljedeća četvorka već spremna, već ulazi, pomoći treningu organizmu. Spori smo. Četiri bela, četiri plava.
prodor sa, sa vrha reketa bez rotacije. Nema rotacije, tako. Prodor. Bravo. Vidi, vidi, ti čuoš ovo. Stani za mnom. Znači mi mnogo radimo sad vežbu, nemojte da se ljutite nas, nismo mnogo ovo organizovani. Čuoš igrača s loptom, će ovo ti šutem, će mora pređeš bliže da budeš u, u, u odbrani šut. Vrati nazad, vrati nazad. Ajmo šut. Nijel, ide, prodor. Strana pomoć. Ti će, ej, stopu budi aktivno malo pomoć se pobrati. Bravo. E dobro, vidi, sad šta se dešava. Ajmo da rađemo ovaj pas. Beli, sad kad se kako sam to čuo, nema pasa, ti si na strani pomoći, ne plaći se 3 sekunde. Ti si ovde na nijelu, tako. Baš ovde, bravo. Bravo, bravo. Znači kako ide prodor, vidi, ja ću da nađem tog igrača tamo. Ti si mora da padeš u nivo lofte. Gde je lofta, tu si ti. Na taj pas ti si najbliži igrač. Znači ti ćeš da odeš i da rotiraš, ostani za to. Znači ideš kod tatu, ti zaustavljaš i sad ćeš ti da se otvoraš i ideš u punu rotaciju. Znači rotiramo se, sad ćemo na strani akcije da rotiramo. Zato što pas ide u korner. Ajmo. Znači radim prodor sa vrha reketa i uključujem rotaciju. Prvi put sam vratio bez rotacije, sad radim sa rotacijom. Ajmo krenemo. Ide. Prodor, korner. Zanima se ne, pa nemamo prodor iza leđa, da ne radimo zbog toga. Rekao sam da je ideja sam sledeća, da oni vide progresiju, znači kako sam prošao, da vidim taj X tamo, znači on mora da rotira. Znači kako si me ti zaustavio, ti si me zaustavio. Ne, ne, znam, znam. Ti si me zaustavio. I samo ćemo da krene tamo. I ti ostaviš sam. Može, ajmo. Znači ide pas u korner. Da, može, može, ajmo. Ajmo. Ok. Ostao sam ti pozvao, sam nikako da snimim. Dobro, stop, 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 stop. Reset, reset. Pa ti si ovdje, ovdje čuo. Ti si, bravo, pa moramo da izrotiramo. Bravo, tu si na, na, na blokotu. Priđi bliže, u šutu ćemo, strogo. Prodo. Pazi, ruši u kornicu. Šta je radi? Rotira. Šta nas boli dupa? Ovo. Ajde. Nemamo gde. Da, da, vidi, vidi, sad sam rekao kolegama, ako ja prodrem ovde, nemoj da mi pomožeš svojim, to je šuter. Čuvat ćeš četvorke koje su ovde šuteri, ti pomogneš i bit će ovo izmen. Znači, nemoj da pomožeš s nama, to je, to je vrlo, vrlo bitno, vrlo bitno pravilo. Može. Vidite, kolege, da ne, sam, da ne treniram ove momke, nego čisto da vidim. Pa koga čuo sam? Vidi, a sljedeći stepen, znači koji radi, lopta otići u korner, čuoš njega, ja sam sad ovaj. Znači, radim prodor sa, sa, iz, iz kornera. Znači, nema, nema sredine, ti si ovde, znači, znači padni, ne, nema zatvaranja linije, davanja, dobro, dobro. Znači, ti si na nivou lopte. Znači, radim prodor, ti me zaustavljaš grudima, mi ovo zovemo trap the box, znači ti uzvajaš faktički, uzvajaš box, ti moraš da padneš sa nivou lopte. I vidi, opet kažem, prva stvar koju radim je ne, ne, ne rotira. Znači, hoću da me zaustaviš grudima, ti padaš sa nivou lopte, ti si već u reketu, znači niko nije slobodan, ja ništa ne vidim ovdje da je slobodan, moram da stanem, da iskontroliš moj pivot, ja vraćam, svi rotiramo nazad. Vratite se svojim ljudima, bravo, to, ja mi šampu. Nema sredine, nema sredine, to. Znači, zaustavim ih ljudima, bravo, bravo. Znači, vraćamo se rotacija, prenosim na drugu stranu, prenosim na drugu stranu. Ide korner, korner, prodor, zaustav, stop, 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 eto, stop, stani ima. Znači, kako se ustavio, odmah padaš u nivou lopte, može. Eto, bravo. Znači, izbacili smo ovdje, vraćamo se na svoje ljudi. Ajmo par puta, ide. Odlično. Rotiraj, oba si na nijelu. Bravo. Nema rotacije, stavi tako. Znači uvijek se vraćaš ne svom igraču, nego vraćaš se do te pozicije, do te tačke u odnosu na deo lopte. Može. Ej, ajmo rotirajte, ajmo malo ove bele, da stavimo odbro. Plavi, vidi se šta se dešava. Ja kad probijam ušćenu, znači sledeći, u nekoj progresiji vežbe, kako ti igraš, imaš udvajanje bloka, ovaj bloka. Znači, budi spreman, tebe gađa. Znači, lopta će ići, da, lopta ide na, na tvoju stranu, znači težak pas, moramo da rotiramo. Znači, najbliži igrač rotira tamo i ti će da se odvojiš. Znači, kako si pomogao, znači ti će da se vratiš na njega. Radimo punu rotaciju, znači na strani pomoći. Znači, vrati još šalut. Vrati još šalut, vrati svojim ljudima. Kako smo krenuli? To, to. Znači, idemo, pas, ne leza, pusti. Rotiraj, vraćaš nazad. To. Ej, sad čekaj samo, nisi spreman. Znači ti možda prebaciš loptu tamo gore, pa se vraća nazad, pa onda ide pro, prodor u ščenu liniju. Ajmo, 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 ide, ide. Ide.
zajma, mnogo je brzo, napad je mnogo brzo, nema reakcije odbrane, vrati nas, mnogo novih informacija imamo, znači, hodajte, napad hoda, a odbrana koliko može da, da prati, može, ajde, stani si ne, vidi kako on prodire, mora, da, mora, znači, ti si pao već na nivou lopte, i ti nađi načina da prebaciš lopte tamo na skipers, ajmo, ide. Moja. Dobro, bravo, ajmo šam, ajmo šam. Dobro, super, super. Vidi šta radimo sad. Ajmo ovaj, da stavimo bele, bele na čelnu liniju, bele na čelnu liniju. Napravite, bele na čelnu liniju, samo jednu liniju. U jednu liniju. Ostanite tamo, plavi. Ej, pa znam da je naporno, ali moramo da izdržimo, još malo. Vidi, ostanite u liniji, beli. Beli u jednu liniju. Četiri igrača u jednu liniju, bravo. Vidi, samo kad ulaziš u vežbu, znači, reaguj na pas. Recimo, ja ću prvi pas da dam njemu. Prvi iz kolone hvata odmah njega i ti si u nekom close-out. To je tvoje. Stani malo, sačekaj. Sljedeći pas. To je tvoje. Sljedeći pas. To je tvoje. Sljedeći pas. To je tvoje. Na. Znači, ovdje sad kad krećemo, ja ću da pričam plavima šta radimo, ja ću da kontrolišem plave, a vi morate da igrati dobro. Znači, prvo ćemo da krenemo samo pas. Onda kad kažem pas, tek-pekom, protrčavanje. Sjećate se, otvori, proklizaj, otvori, proklizaj. Može. Onda kažem pas u korner, protrči, pa onda ih malo van korner. Sjećate se. Pa onda idemo prodor od ozgore, zaustavljamo, znači i sve ovo što smo prošli, znači idemo prodor od ozgore, pa idemo prodor u čelnu liniju. Znači imamo određenu progresiju, može. Plavi, znači ja pričam ovo što se radi, ide. Close up. Rotiraj. Pas ide, bravo, samo pas. E, ajmo back, protrčavanje. Stani malo. Znači ti mu kaj, da, znači otvori, od toga to radi. Znači otvori, protrči, prenesi. Da back, ne, back, protrči. Protrči, stani malo, otvori, kaže, bravo, evo ide, ajde, opa. Back, otvori. Ajmo dine u korner, trči u korner, sine, pas u korner, ajmo ko trči, ej, sad ima, znači sad ima ono balkon, sjećate, bam, mora da te osjeti sad, ej, mnogo smo brzi, lako napad, a odrana mora da hvate, može, znači pao si, ovo već, ovdje je tvoja pozicija, bravo, protrči, trči ga košu, uveri ga, upuni, uveri ga, prinesi, protrči, uveri ga, ej, stani malo, znači, samo ga veri ga malo, da, ajmo šapati, ide, presi. Dobro, ej, momci, vi ste odlični, odlični, ajmo, ide, presi. Ovdje si već, sine, već si na nevu, tako, znači, odnosno lopu. Umorni smo, potrči, veri ga. Doba, stop, na, znači, sljedeće sad radimo, ja kažem napad, prodor od uzgore, znači, ti, on će da prodire, nema rotacije. Zatvorno nijem davanje, prodor, nema pomoći. Bravo, vraćamo se, dobro, stani. Prodor od ozgore. Ide, pomoć, stani malo. Da, ali znaš da ima nekog smisla, ti krećeš, vidiš, napadneš u ovog centra, tamo te zostaje grudima. Znači, me razumeš? Znači, ti kad kreneš, znači, pusti, napravi pritisak, on zostaje grudima, onda ima smisla da staneš u trebi. Ajmo, ide. Ide. Bravo. Pa stani malo, ej, pa nisu spremni, sad čekaj malo, nisu spremni, mnogo smo brzi, dobar, i sad sljedeća faza ide, korner, prodor iz kornera, bravo, rotiraj, znači to je njegova rotacija, kasno, prodor iz kornera, opa, rotiraj, dobro, ide, ej, ajmo nisam vidio Nemanju skoro, ajmo ovaj, rotirajte, plavi, line up, znači linija, plavi, beli, ovaj napad, ajmo, lopta ovdje kod trenera, bravo, ajmo, znam da smo umorni, znači da pas reaguješ i onda idemo po kresiju, ja pričam napadu, a onda mi je dižemo, ovaj, znači realno, rotiraj, stani malo, pa nema pravi treneri će da idu sa seminara i onda ćeš svaki put da otvoraš sredinu, znači nema sredina, sad smo pričali o tome, znači strči, chop steps ovdje i
sredine. Ajmo, Olivia, hajde. Može, si spreman. Zadnju nošu. Zadnju nošu, bravo. Zadnju nošu, prenesi. Bravo, ajmo protoklopte, protoklopte. Ovdje moramo da radimo korekcije, ne, ali. Bravo. Ajmo, bez kretnje, nisam rekao kretnje. Znači nema još kretnje. Ajmo back-backu, ajmo back-backu protrči. Ajmo back-backu protrči. Otvori. Back-backu protrči, priča. Bravo, samo malo kasno. Sanima, sanima, posto je ovdje, nema da zatrošu i udavanje. Sanima, vraci nad, vraci nad. Sad sam ti rekao, gdje si ti odnosno loptu? Gdje si odnosno loptu? Sad ti rekao. Nema. Bravo, pa to, zatrošu i udavanje. Potrči. Šta mu kažeš? Pa bravo, samo ona nije, bravo, ajmo biljem. Ne, on je pasno korne, ajmo nas osjeti. E, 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 stani malo, pa lopta je tamo što ga držiš za ruku. Znači, ej, vidi što se dešava, čekamo. Znači, lopta je ovdje kod Nevanje, lopta je otišla u korner, ajmo da nas osjeti Nevanje, ajmo. Sine, sine, a ne on, on te ne interesuje, on je skroz, pa on protrčava do košu. Ajmo, protrči, protrči, ajmo, protrči. Overi ga, dompa ga malo, bravo, bravo, presjedaj. Presi ne, ajmo ga loptu u korner, pa protrči. Pampa ga malo. Zanima, pa ne njega, pa ne tom rukom. Pa desno rukom, tako. Znači, lopta je bila tamo, ti si već ne lopta. Pa on protrča, ti si ga već uveri ovdje. I on kako prolazi, ti si već u nekom otvorenom stavu. Može? Ajmo, ajmo, umorim se, ajmo, ide. Promeni se, ne lopta. Zanima, zanima, zanima. Rekao sam, lopta u korner, pa on protrča. Brat se razvrata. Ajmo. Ajde. Lopta u korner. Lopta u korner. Bravo, bravo, bravo. Presi dalje, ajmo. Nemanja, prodno od zgore. Jo, zaustavi. Bravo. Rotiraj. Prodor od zgore. Sine, nemoj da protrčaš. Pa sad sam ti rekao. Pa ja pričam nam. Vrati nas. Prodor od zgore. Znači sve što je Nemanja radio tamo, stani nam. Ti radiš isto. Znači, prodor od zgore, znači prodor od zgore, ti si od gore. Ti si zatvornom stavu, ti prodiraš i vršiš pricak novog centra, da zustavi. Zustavi, bravo, nije ovo. Nadam se da razumimo, znači nas, ide, pas, on. Ajmo prodor po ovaj, sa čevam, ide. Bravo, prodor. Bravo. Bravo. Dobro, dobro, dobro. Ej, nadam se da razumimo samo ovaj, što radimo ovdje, umorni smo, ne zamerite, znači, ovaj, radimo najbolje što možemo. Sljedeća stvar koju možemo da nadovežemo na ovu shell vežbu. Idemo 4 na 4, isto beli, beli su napad, plavi odbrana. Peđa, ti će biti tamo na pola terena. Vidiš što se dešava. Znači imam 4 bela i 4 plava. Krećite se, znači samo protrčavanje, protrčavanje koje su beli. Otvori, bravo. Vidi sad, kad dam pas ovaj njemu, znači tebe kažnjavam time što je on primio loptu, ti će da istrčiš i da overiš tamo sa trenerom. Znači samo ga dodirni. Vidite, ovaj sam na šutu, moraš da rotiraš. To je stvari, da rotiraš. Pa rotiraj. Pa ima loptu čovjek šutuće. Pa rekao je sam. Znači ovdje sad imamo 4 na 3, 4 na 3, 4 bela i 3 plava. Znači pas, otvori, kogelje slobodno. Bravo, moramo da rotiramo. Kako se, znači mi rotiramo sad i znači ulazimo u scramble taj, ti utrčavaš na stranu pomoći, ne znamo, bravo, ti ideš na stranu pomoći ovdje, znači ako je već on u nivou tamo, ti si već dotrčao na nailu, ako je lopta ovdje, i ti si, znači, možeš da utrčiš, uvijek taj igrač koji dolazi kao u tranziciji ide na stranu pomoći. Od sada kad se vratimo, preuzimamo, znači ti se vraćaš i igramo 4-4. Neće mi gledati skoro samo trenere da vide, znači, progresiju vežbe. Ajmo, lopta je kod mene, kreći se, podelite ljude, zatvori liniju davanja, zatvori liniju davanja, kreći se. Strči, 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 sine, i strči kaznu se. Ajmo, rotire, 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 ne trebaj, pa. Znači, šta nema, zarvo, znači ti si sad, dodirno si trenera, ja sam te kaznio, a ti se vraćaš nazad i trči na strane pomoći i kažeš ja se vraćam, znači ovo je moj, i odavde igramo 4-4, znači sa protokom lopte. Ajmo, idem, nema pikirom, idem. Može, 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 opa, aj, strči, rotiraj, ej, stavimo šut, rotiraj. Stani malo, pa što dribloš? Pa nemoj da dribloš. Pa
neko je sam, tako? Bilo je igrača samo. Znači samo pasom bilo i imao nekog slobodnog, tako? Znači ovaj je pas. Ajmo još jedan, posljednji. Ide, tvori. Evo, opa, pomoć. Sad ima. Nemanja, odavde sad igramo košarku. Znači odavde, recimo, ubacim ih u shell, ubacim u neki detalj shella, ide lopta, ubaci se u igru, jednog istaran iz shella, znači igram 4 na 3, u tom periodu možda igrate, odmah igrate za koš, ja sad kažem dirigovan, znači hoću da vidim rotacije sa, znači, tri igrača pokrivaju 4, što je mnogo trčanje, znam da smo umorni, 4 na 3 i kako četvrti dotrčao, počinimo da igramo za koš. Može, posljednji put, ajmo. Ide, opa, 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 zanima, lopta, opa, ide, rotiraj. Dobro, znači samo kao ideja. Koliko imamo vremena? Za posljednji 5 minuta koje ovaj, ne moraš otrši lopcu. Za posljednji 5 minuta koje ovaj, ajmo da uradimo samo da se vratim na nešto što dosta koristim. Nisam uspeo da se ovaj, mnogo osvrnem na neku analitički deo. Dosta radim, recimo, ajmo da uradimo to. Znači, Nemanja, ti si otpravo, ti si napred. Svi su napred, čemu linija. Bravo. Znači, ovo zovemo, ti si coach, ti si gore, Nemanja, ja ću raditi, ti budi ovaj out, ti si out. Znači, ajde Nemanja, ti igraj odbranu, ja sam out. Vidi, ti si out. Znači, ovdje ćemo linije za otvaranje, otvori liniju da ovaj. Znači, ovo zovemo sedam nekih nivova vezano za odbranu. Vrlo često, znači, analitički, znači, radimo liniju, zatvaramo liniju davanja. Znači, ti recimo diglaš na stranu ključa, onda radimo recimo ovde, znači mi ćemo da čuvamo igrača ispred, znači čuvamo, znači borimo se da ovaj, ne primimo loptu, čuvamo ga ispred, ti ostaješ tu, penjemo se ja gore, znači tvoja linija stvaranja, znači ovde zatvaraš pa ostaješ na nebu, znači ovde na loptu tu, znači ideš i zatvaram liniju, znači ostaješ ovde na otvorenom stranu, možeš, I'm shocked. Znači, pravi linije dodavanja, zatvoramo. Znači, mogu rekao, možda ga čuvaš ispred, otvori, znači, odlasti na nebo, bravo. Sad, odavde, ništa, sve ti radi. Znači, otrčava, možda ga zustaviš, bravo, ostani tamo. Ti si na strani pomoći. E sad vidi, ima još jedan trener koji će biti gore, ostani ti. Znači, još jedan trener će primiti loptu ovde, pa kako prenese tamo, imaš close out, imaš otvaranje. Ajmo to uraditi. Vrlo često radim jedan na jedan sa dva trenera. Sa dva trenera ili radim dva na dva, zatvorena linija dodavanja. Kreće se ka košu, demarkira se, ne moraš da vidiš taj profil, ne. Kreće se, demarkira se par puta. Bravo. Linija je, znači zatvorena linija dodavanja. Stani, posta i gleda na postu. Znači moram da naučim i napad što radim. Pokušaj da primiš loptu na postu. Bravo, čuš ga ispred. Sa sedi i ruke gore. Bravo, ruke gore. Otvori se gore, ti si na nelu, bravo, tu, kreni se ka košu, on je sad ide na stranu pomoći, penja se, penje gore, bravo. Ja nekad mogu da probijem ovde, ti moraš da pomogneš, prinesi loptu na drugu stranu, ide close out. Ajmo sledeća dvojica, ide. Sledeća dvojica. Ja pričam napad. Zatvori liniju davanja. Zatvori liniju dalje, kreći se kao košu pa se otvori. Zatvori, kreći kao košu, bravo, sedi, postav, bravo. Zatvori to, sad ti na nevu, bravo, trči kao košu. Bravo, jedina strana pomoći, već si otvoren stav. Ti moraš da pomogneš, ovo moraš da ustaviš, bravo, sad ideš rotaciju, close out. Ovo ide stavno, ne pasi. Znači, te stvari, znači neke osnove, sa dva trenera gore, su neki segmenti ove školjke, koji mogu da vam pomogne da ovo školjka bude bolje. Znači, mi nismo bili impresivni, malo smo umorni, imali smo dva duga dana. Ono što bi još također želeo, dve stvari koje bih želeo da podelim s vama, to je dijamant koji se vrlo često igra u Evropi i koristim taj deo. Taj mi je 4 bela
napadača. Lopta gore, playmaker sa loptom. Dvojka ovde, demarkira se, treba i veliki i veliki. Bravo. Plavi, obrnu. Plavi, obrnu. Ajmo po redu, ajmo redu. Ej, pritisak na loptu. Znači ulazimo u osnovne principe, recimo čuvanje igrača, demarkiranju, znači prolazimo kroz neke osnovne principe i ovo je znači, neka baza iz koje kasnije se dižemo na 5 na 5. Čuvanje igrača jačamo ovo, znači ne dajemo oba dve strane, dajemo istu stranu i onda u scouting reportu mi ćemo da analiziramo koju stranu manje vole. Znači da li je to Rudy Gay ili koje, znači, koji su kvaliteti ovog igrača i koja strana je njegov slabija. U svakom slučaju ne dajemo opciju da ide na oba dve strane i izabrat ću jednu stranu. Znači, centri u zatvornom stavu, u kontaktu si svečniji i ne gledaš mene. Ma ne gledaš mene uopšte, uopšte nisam interesantan. Mi čuvamo tamo loptu i ništa ne vidiš te u loptu. Naravno, šaljimo u jednu stranu, mi smo insistiramo, znači, i pretpostavljam da je ovo dobar šuter, znači, ići ćemo u kontakt sa njim i probijat ću svaki ok, lomljava kao košu ovde, taj curl, to ćeš biti ti. Znači ja, moj zadatak je, i time što ti iskačeš, vidi, i ti veruješ svom sa igraču tamo na strani pomoći, ako on napravi blokadu, vidi, i on krene da se otvara, to si ti, znači to je taj četvrti igrač. Znači, moj zadatak je da budem, i ako smo svi na, ono što kaže, svi znamo šta radimo, onda nije problem. Znači ja ću da pratim igrača, znači, ulazim u njega, znači svaki kratak curl ovde, ti ćeš malo da iskočeš, da pokažeš i da se vratiš. Ja šaljem, ti šalješ tim iskakanjem njega faktički ovde na visoku postu. Znači sa pasom, ti si već odskočio. Znači to je taj stand, ti si već u stand, ti si već pomogao i ti si na strani pomoći. Znači to je prva stvar koju radim. Druga stvar, znači koju možemo da ukorporiramo. Znači, odbrana od posta. Znači, ajmo da radimo, recimo, jedna stvar koja ove godine vrlo uspešno bila za nas, možda je interesanta da podelim sa vama, je čuvaj ga ispred. Čuvaj ga ispred, znači mi smo sad to, mi zovemo crveno. Znači, nama je to crveno. Ti ćeš da se otvoriš i odvuci svoj igrača sa leva. Znači, pobegni tamo. Pobegni malo tamo, Nemanja. Znači, ti, bravo, ti ćeš da već povlačiš nas, možda vidiš Nemanja, pazi na taj skipa. Vidiš što dešava? Mi smo, posle odvajanja centara, mi smo uvijek u problemu ko brani stranu pomoći. Ako se penješ ti gore, vidi. Pogotovo ako je možno da ti se penješ i očekuju, znači odbrana, odnosno drži loptu. Napad očekuje da će da krene sa njim i onda ide low pass. Znači ono što smo mi radili je da posle odvajanja, znači, odnosno posle iskakanja ispred, ti kako se penješ gore, ti ćeš biti spreman da malo pogoniš, ja sam na strani pomoći, već, znači, visok igrač, drugi visoki na strani pomoći je pokriva reket. Kada pas ode centru, tamo, visoko, ti si odbio. Tvoj zadatak je da napraviš pomoć, fali nam još jedan igrač, tvoj mal stand kao, uplaši ga tamo malo, znači odreaguj, uplaši ga i kupi vreme. Igrač koji udvaja, znači koji je ispred, praktički ide na rotaciju. Znači, mi smo radili to. Znači, prenesi loptu na drugu stranu, idi na blok. Znači, dočekaj ga, čuvaj ga ispred. Bravo. Čuvaj ga ispred. Pomeri se Nemanja, nađe ga da mu dodaš. Vidi, znači ti sad penješ oba na high low, visok mar. Bravo. Ti ostaješ, čuvaš reket. Pošto je on primao loptu, recimo da je loš šuter. Znači, ako je dobar šuter, onda ćemo imati malo korekcije. Ali samo da prepoznam rotaciju, što nije bilo ono što stvarno nisam mnogo verovao, ali nam je dalo rezultata. Mi smo išli veliki i veliki. Ti ono ostaješ u srcu reket, igraš zonski, faktički pričaš njemu jer on ne može da vidi. Znači imam pokrio leđa i tako dalje. Vrlo je bitno taj malo, znači pomoć i vraćaš se nas. Ajmo šamo. Ej, ajmo da krenemo da resetujemo od početka. Idemo onaj dijamant. Ajmo dijamant, idemo. Znači idi sa njim. Moraš da odskačeš. Ti se penješ. Bravo. Idi na post, lako. Stani malo, pogledaj njega, stani malo, njega traži. Primi loptu, nemoj da, drlo se. Znači kako se primi loptu, znači zbog njega tu, ovo traži ovo prvo. Znači dajmo samo jedan pogled, ostani bolj. Bravo, to. Znači na ovaj pas, ti ćeš malo da odskačeš. Ti ćeš da odskačeš, bravo. I prednji igrač,
prednji igrač hvata to. Vratite se u, znači, samo kao ideja, nadam se da ste prepoznali, mi smo sa strane pomoći ostavljali tog centra da čuva reket, igrač koji je bio ispred, je rotirao i radili smo tu rotaciju. A, još jedna stvar, znači, kada radim pick and roll, odbrano pick and rolla, isto iz ovog, znači, krećem u dijamant, znači, mi smo u kontaktu, mi smo lock and, mi to zovemo lock and trail, znači za njim idemo. Ono što radi u pick and roll, recimo, mi smo pokrivali usmeravanje u čelnu liniju, prvi centar odmah beži na stranu pomoći, beži na stranu pomoći, tiraš u pick and roll, mi to odmah zovemo dole, znači, ajmo dole, blue. Znači, dole, to znači, da recimo iz ovog možemo, ne, ti ostaješ kao praviš pick and roll, a ti ga usmeravaš u čelnu, bravo, bravo. Znači mi sad u 4 na 4 rešavamo dobra formacija da rešavamo neku pick and roll situaciju. Znači da recimo prvi put, znači kako si oduzeo taj pick and roll faktički, mi ćemo da govorimo o centru koji je pad, koji se otvara u širinu, pa ćemo reći on nije šuter, ali je vrlo bitno da kako primi loptu da ga uplašiš taj stand, malo je bliže. Znači stand i ti se vraćaš odmah nazad, prenosi loptu, nema nje tamo, dobar, ideš u pick and roll, pick and roll, sine, pick and roll, ti ideš down, ideš, zove ga dole, bravo. Kako je to? Ne vezi, kojiš dole, dobro. Znači idemo da dole, Nemanja će da ne oduzmeš u pick and roll, gure ga, znači ti ideš u pap, otvori se, bravo. Kako pri vodu, mi bacamo taj stan, plaše ga malo u sreta. Pazim, a na ti stjeta, ti ide dole, bravo, ide. Znači ti će ga uplašiš, prema se drugu stranu, može. Znači i tako možemo da radimo progresiju, znači radili smo dijamant, odbrana od blokada, znači da ostanemo u kontaktu, da forciramo i da ih teramo, znači svaki to utrčavanje ka košu mora da bude obrana centra i šaljemo ga faktički na visok post. Bacujemo odbranu posta, što možemo da radimo 3/4, pokazao sam vam kako radimo čuvanje ispred, pokazao sam vam kako rotiramo, kako možemo da rotiramo i da držimo naše centre faktički zonski i da oni ostanu u srcu reketa, jer je uvijek problem ko rotira, da li ostajem pa denying taj high-low ili ostajem u srcu reketa, mi smo ostajali pa smo rotirali centre. Progresija sledeća je bacujem pick and roll na strani, gde taj centar, prva situacija da ide u pap, znači gde se otvara, pa imamo taj prvi stand, pa second stand i ubacamo sledeću situaciju gde iz pick and rolla, recimo taj centar rola kakoš. Poslednja stvar koju bih želeo, kažem, mi radimo ovo dirigovano, učimo do mnogo detalja, kontrolišemo napad i posle toga igramo živo, znači igramo za koš. Igramo za koš, 5 odbrojbenih, ubecvanih i takmičnih momenta. Znači, kogod izgubi na trčanje, ima neku kaznu. Poslednja stvar koju sam naučio od Mike Browna, koja je fenomenalna, je u odbrani pick and rolla. Poslednja stvar koju radimo za danas, ostavite playmaker ovde, četvorica na čelnoj liniji tamo. U stvari, dvojka i trojka na drugoj strani, ti si, šta si ti playmaker? Veliki, Peđa, drži mi 4-5 na čelnoj, krila me budu na stranu. San Antonio ima svoj, oni zovu rap, high pick and roll, side pick and roll. Popović, vidite, momci, ej, Peđa, 5-5, podeli ljude, znači 4-5 su ovde, 2-3 može ovde neka krila. Znači uključi si krila, ti si 5-5. Pa 5-5, pa igraš onda. Bravo. Znači, San Antonio da bi ušao u svoju neku kretnju, godinama je igrao iz visokog pick and rolla, to je multiple pick and roll, znači gore pick and roll, pa na stranu pick and roll, pa onda prebaci na drugu stranu igrao pick and roll. I to je njihova akcija bila. Mi smo, oni su zvali visok pick and roll, u stranu pick and roll, u stranu pick and roll, to je njihova akcija bila. Mi smo to koristili kao vežbu za pick and roll, što nije loše. Znači, recimo, vežba je bila tako što recimo četvorka dolazi u pick i sve radimo dirigovano. Znači na pik ček tvorka, ja kažem to je odličan šuter, to je Dirk Nowitzki, to je neki Veličković i tako dalje, znači u nivou sa blokadom, čak jedan korak gore, to je tvoja pomoć, ja iskačem ovde, znači ti ideš preko njega, probijaš, ti se otvaraš u pap, ti ideš u pap, ti si odličan šuter, bravo. Znači ako mi to iskakanje sa nivom blokade, znači mi to je naša crna bila, znači iskakanje, ukoliko dobro iskočeš,
čak ne u nivou sa blokadom, nego jedan korak napred, što radi Rashid Wallace, nemamo rotaciju. Malo ću da mi pomogneš, samo uplaši ga, znači čisto da proveremitim u taj ritem prijema i samo šuta, ali nema rotacije, sa velikim rukama ja se vraćam na svog igrača, ti ćeš već da bežeš tamo. Bravo. Znači opet ide prenos na drugu stranu, pa ide sad Vike Rokovcu, ti ideš u plan. Pošto je on šuter, znači ja zovem pik, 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 znači ja ovde iskačem, on pravi grudi ka sideline, znači moje grudi su ispod ovde, isto važno, znači ja sam u nivou sa blokadom, ti probijaš se kroz blok, ali ideš ispod mene, bravo, i ti ideš u plan, ti si četvorka. Ja sam ovde, već pomoć, bravo. I sad preneseš tamo, Nemanja, ti otaraj ga od Nela, idi gore u korner, a ti se penješ gore. E, bravo. Znači imali smo dva pika, gore, 1-4, 2-4, i sad kako će ti primi loptu ovde, sad petica ide u step up. Razumeš, ne vidiš što se dešava? Na peticu ovom je roller, 9 do 10 puta će da roller kapoš. Znači ovde će roller. Ti će da uđeš u kontakt ovom podlakticom, da se boriš kroz blok, pazi, nemoj da pomažeš. Ti ako pomažeš, on će šutati, nego će šutati. Ti si u nekom nivou, mi to zovemo flat ili flat show, ti si ovde, znači to cijela Evropa rade, još nema iskakanja s peticom, znači ti si u pokazivanju i vraćaš se legano nazad. Šta se dešava sad? Znači imamo ovde faktički step up ili high picker, ovo nema veze. Znači ti se probija skroz blok i kažu imam ga ima, sad ti kad rođeš u košu, naše pravilo je najniži, znači igrač koji je najniži u nivou lopte, to je četvorka u ovom slučaju, vrlo često je i back. Znači svi moraju da budu obučeni. Ti možeš sve što onaj bump, ti možda ga bumpuješ malo. Samo ga malo, ali pazi, znači u zavisnosti kad baš tu ga malo veri, a ti ga stvarno primi, znači primi ga i sad vidi. Znači ti dolaziš, zaustavljaš ga i vidi sad. Na strani pomoći ćemo biti spremni da reagujemo, mi to zovemo X, to je ta rotacija. Ako pas ode u korner, ti moraš da ideš na prvi pas. Najlakše ako ode njemu, ti si ga uhvatio, ako ode u korner, opet je to tvoj. I vidiš da ti rotiraš na to, centar, ti se vraćaš na peticu i sad šta radiš, ti si četvorka, opet moraš čuješ neku lažnu trojku i tako dalje, moraš budeš, znači reći to situacija kada ostane od behove. Ajmo da uradimo, poslednja stvar, komci. Znači, visok pick and roll, sa četvorkom iskačemo, polako napad, iskočite nivo sa blokadom, sa visokim rukom u povratu, nema rotacije. Pa idemo sad pick and roll, ti si dvojka, nema veze brojevi. Pa onda prenosimo na ovu stranu, ne moraš zaboraviš da obiš tamo u korner, tamo. Ajde, i onda imamo step. Sajmo, znači, dobro sad, znači, ovo je sad nova tema. Rogo, brzo, ajmo ja ću dobiti četvorka, ajde, ja sam četvorka. Ja sam četvorka, ti si ja. Ti si, ne, hoću, ej, napad. Ajde, brzo dođi. Znači, kako ideš, ti si napad. Znači, kako se odložiš, kako praviš blok. Pravi blok. Bravo. Znači, hoću ovdje da iskočiš, bravo. U nivou sa loptom. Znači, zovemo na vreme, iskočimo u nivou sa blokada. Ami šal. Samo da se ne poredim, ja sam blok. Ne moram me funkcionaš. Pazi, blok, probijaš u blok. Bravo. Znači, ovdje u nivou, sa visokim pa, odmah se odiš u pa. Prenesi na drugu stranu, malo smo plaši, prenesi na drugu stranu. Ide blok, znači ti si već ovdje u nivou sa... Znači dovoljno je samo da se pokažeš ovdje, da budeš u nivou sa loptom i ako dobro napravimo egzekuciju, ti si spreman, veliki, ti si spreman da ne da rotiraš, ali ako dobro se pokažem i vratim, znači nema rotacije. I vraćam loptu, prenos lopte, pa, tamo, ide. Blok, rotiraj, bravo, ide pas, dobro, i ja rotiram. Ajmo još jedan, uradimo, završujemo u sebi, ajde. Ajmo četvorka. Dobro, znači, dobro, stavimo. Stavimo, ej! Znači, rekao sam, činio sam blokada, kako vam prije blok, ti si blok. Ako si mnogo široko, on će da se odvoji i to je trojka, nema šanse, stigneš. Polako, kad praviš blok. Ajmo. Poslednja. Nije, to je već bolje, bravo, to je već bolje. Nivo blokada, bravo. Prenesi dalje, pazi step up, probijek u blokadu i tamo radimo, bravo. I sad, znači, iz toga možda odigramo za koš, tako daj. Iskoristili smo ovu akciju, znači, akciju koju je i Mike Bryan to samo radio. Mi smo radili dirigovano,
dirigovali smo prepoznavali neke akcije koje koristi protivnik i korporirali i koristili kao vežbu. I onda jednostavno repeticijom naša egzekucija je bila bolja. Bravo vam svima. Pitanje, ako nešto drugo, naravno nije bilo jasno, imate neki predlog, neku sugestiju ili... Hvala. Hvala vam. Sada će Goran Cilić uručiti paketu treneru Igoru Popoškovu. Svima vama se zahvaljujem što ste učestvovali u 13. paredu seminaru basketa.